Kasniš, no? Gledam šta će da radiš. Ne, pa gledam. Zbunio se malo. Gde si, Kuzma? Evo, naporni dan iza nas, ali 23.30 smo. Što su naporni dani, ne znam. Bio sam na Žabljaku, vratio se Žabljaka. Naporni dani, bre. Tamo vežbao, trenirao, nameštao ruku za one naše gledalce koji žele naš duel. Da, spremamo se za taj duel. Dobrodošli u 48. izdanje podcasta sa Kuzmom i sa Lukom. Kuzma, 48, ko je nosio? Da li je nosio? Nema šanse, nisam gledao, ali sad ti ćeš da nađeš. Naći ćemo ko je nosio, a ti mi reci kako je bilo na Žabljaku. Ajde. Snimao si tamo, snimao si mini podcaste. Imao sam mini podcaste, da, koji su išli na našem Instagram profilu. Da, Kuzma je tamo postavio neke challenge, tako da ja sam odgovorio na taj challenge. Bilo bi lepo i vi da nam pošaljete, dakle, za neke 30 sekundi koliko možete recimo date, to je potpuno onako nastalo random, što ne, bi se reklo. Ne, nije 30 sekundi, znaš koja je bila moja ideja? Da nisam, pa samo koliko je vezano. Promašio sam prvu, ali sve to stalo nekih malo više od 30 sekund. Jeste, još zašto mi Kolja nije vraćao lopte na vreme. I ja sam ti poslao dva snimka, moja prvi i drugi, i tamo da sam dao 30 za redom, to si to skembo, sam izbrisao, a ovo da si dao pet, pa tamo je više odgovor. To je normalno. Drugo imao si dvoje ljudi koji vraćaju loptu. Istina. Tako je, dvoje divnih. I tvoj teren ljudi. Je bio teren, moj je bio kuća. Tvoj teren je bio. Znaš ti koliko je tamo redak vazduh? Ti kad šutneš ono, znaš koliko leti? Ne, ali tvoj teren je bio fenomenalan, kažem ti, kad ti tapkaš. Na nivou iznad. Ono, kažem ti, tamo bi mogli da odiramo basket. Ali bit će prilike, bit će tokom ovog leta prilike da i ja i Kuzma i Vanja da odemo na koš, da snimamo jedan taj podcast uživo. Kuzma, već stižu pitanja, mi imamo fenomenalnog gosta, nisam našao ko je nosio broj 48. Ti, znači, nema niko. Ti, Taman, možeš da predstaviš našeg gosta. Ja ću predstaviti našeg trenera, Darka Rajakovića. Darko, dobroveče. Dobroveče, bolje vas naša. Dobrodošao, naravno, to smo ti već rekli pred ulazak u emisiju. Ja sam ubeđen da ljude najviše zanima nešto što je vezano za tebe, to je taj tvoj period u Čačku, 96. Šalu na stranu, zaista si izuzetno dugo u NBA i želimo da pričamo o svemu onome što ne znamo, što mi negde nagađamo, što naši gledaoci žele da znaju i hvala ti što se odazvao pozivu ove sitne sate. Vidjet ćemo kako će da reaguje publika, jer zbog njih smo tu, pa vidjet ćemo koliko će ga zadržati. Publika će reagovati super, zato što ste mnogi od pitanja, vas tako? Već ste, imam pitanja, ali su mnogi pitali za Darka Rajakovića kada smo pominjali ljude, posebno kada je bila ona jako dobra serija Memphisa i kad god smo pričali o NBA ligi, pitali ste za Darka i evo sada ćete imati priliku i da ga pitate ovako šta god želite. Mi ćemo naravno pričati najviše o NBA-u, ali ćemo pričati malo i o domaćoj košarci. Nije do duše bilo neke aktualnosti. Pa ima sad, ima tu novih. Neka imena se pominju, ali ništa nije bilo konkretno od našeg prethodnog podcasta. Mislim da nije pao ni jedan potpis konkretno Zvezdi nije, Partizana. Nije dakle, priča se. Od četvrtka, da. Tako je. Ali, Kuzma, pre nego što počnemo, imamo dve stvari. Prva je, dakle, da broj 48 je nosio Walt Gilmour i Nazir Muhammed. To su jedine dva igrača koje su nosila Walt Gilmour 71. godine u Portland Trailblazers. Života imao. Dobro, a ovaj drugi? Te je jako bitne 71. godine. A Nazir Muhammed je nosio 13. i pa u Chicagu je ovde nosio i bio je posle još u nekoliko kluba, mislim da je menjao dosta, onaj bre, što onako čak i gurno LeBron Jamesa. Znaš što je, njegov brat Al-Hadži Mohamed čovjek, ja mislim da je njegov brat je Al-Hadži Mohamed koji je napravio jednu dobru internacionalnu karijeru na Bliskom istoku. Ne si siguran da ima mnogo Mohameda? Ne, ovo jeste 100%. Azir. 100%. Dobro, i treba da ispravimo još jednu nepravdu. Koju? Koju smo prošli put propustili kada je bio Miće Berić. Kuzma, o čemu se radi? Sad si me zatekao, o čemu se radi? Pa šta smo propustili kada je bio Mić? Šta smo propustili? Pa koji je datum bio to? Nećeš se, ništa ti nije jasno. Dobro. Hajde dakle, sad. Pa ne znaš. Nemo setim, sad čim budeš odgovorio. Pa dobro, koji je bio četvrtak? 14. 15. 14. Četvrtak je da, pa nemo ni ja da setim koji je 14. A šta smo propustili? I posle smo pričali da smo propustili, ali šta? Ali ne sjećaš se šta su sve ljudi pričali, pisali, šta su... Dobro. Ništa ti nije. Ajde, pomozi malo. Pa, propustili smo da čestitamo rođendan jednom od članova podcasta. Vidi ludaki. Da, Kuzmi je bio rođendan. I, a te je bio rođendan? Kuzmi je bio rođendan. I 31. Treba... greška je. 31. je Kuzmi rođendan, a mi smo mu da učestvujemo ranije. Tako da... Pa, momci, hvala. Kuzma, broj 1, zato što si ti stvarno broj 1.
Ne bih se sad tu raspravljao s tobom. Da, drugo, ne bi da stavimo 89 koliko Kuzma ima stvarno godina. Koliko ima realno. Ima jedna jako jednostavna stvar, dakle, podcast je sa Kuzmom i sa Lukom i kada nam je padalo ovo na pamet, krenuli smo onako u jedan eksperiment, vidite dok smo došli sada, posle nekih koliko, 6-7 meseci, ali da nema Kuzme, ne bilo ničeg od ovog. Tako ne bilo ni Luki. Tako je, tako da, sreće rođendan. Dobro, ali za ovaj 15 dana. Dobro, dobro, evo, unapred. 14, koji dan zato? 13. Unapred, da... Hvala da ti puno. Čestitamo. Ali napravit ćemo i ovde, ako padne baš. Ne, nedelja je 31. da znaš. Da, tako da eto, vi možete da sada čestite Kuzmi rođendan u napred na Instagramu i na svemu, na svim ovim našim mrežama. Kuzma, ajde još jedan da pomenemo. Dakle, imamo Luka i Kuzma Instagram. Kuzma je tamo, dakle, Amin, ja sam, admin, da. Šta god. Ja odgovaram njemu kada čestite rođendan, odmah on odgovara. Dakle, odmah odgovaram. I bez rođendana. Tako je. Imamo mail Luka i Kuzma. Da, tu nam isto često pišete, možete pišete i dalje. Imamo, dakle, šta što imamo? Imamo Patreon, imamo Paypal, nemamo još. Ali ima načina i zaista Čarim mnogo ljudi piše i meni je žao kad nekom zakasnim da odgovorim, ali mislim da uspevam to da postignem i vidim da je onako jedna jako dobra komunikacija, ono kako imamo od početka ovoga što radimo. Vreme da se sada posvetimo našem gostu, dakle, ne mogu ti objasniti, Darko, koliko stiže pitanje već za tebe i ajde da samo malo sada, skuliramo sa pitanjima, pričat ćemo sa Darkom, zato što ja posle moram da se vraćam gore, pa onda pitanja ćete posle da ponovite za Darka, ali evo, jedno pitanje, Nikola, čestita Luka, sreće rođendan unapred. Hvala. I tebi? Da. Pa za tebe treba čeka baš dosta. Pitanje s Darka, ajde prvo revijalno ovako, da li si naučio Končara srpski? I Kuzme je pričao sa njegovim očukom, da li Končar ima ikakve veze s Srbijom? Ima. Njegov deda je srpskog porekla i njegov deda, nažalost, je ostavio njegovu baku kada je imao njegov otac svega 3 godine. Tako da, I ne znaju odakle faktički pa stiga. Znaju da je otprilike znaju da je srpskog porekla, ali da nisu sigurni da li je iz Like, da li je iz Hrvatske, da li je iz Bosne, tako dalje, ali momak je fantastičan i dosta voli to neke njegove korene sa ovih prostora i naučio sam ga nekoliko reči. Uglavnom onih što ih učimo uvek prvo. Tako je, da ono što svi znaju, da, i ako su Srbi ili ako nisu Srbi, ali lepa priča. Kuzma, zna da je dok je bio u Savezu, da si ti pričao sa njegovim očuhom i tome si govorio ovde i da niste uspeli da prođete. Nismo uspeli, znači sam ja se bojao da nije Lika, jer kako sad ja dokažeš da je neko Srbin iz Like, na osnovu čega to postoji uopšte kao papir? Ako je bio, znači da je bio iz neke Jugoslavije. Da, mene su zvali iz Saveza Bosne, zvali su me iz Hrvatskog Saveza, svi živi su pokušavali da nađu kontakt sa njim. A mi smo bili prvi, ali mislim da za sada ne postoji interesovanje neko pretjerano kod njega. Ipak je on rođen tamo, odrastao tamo, ne razumem. Znaš kad je bilo? Kad smo pravili onaj bili smo s tobom na vezi, kad smo pravili onaj kamp u Americi. Tako je. Mi smo želeli da ga imamo i stvarno da smo našli bilo kakav podatak, zaista bi on i bio tamo, jer je bila želja svih nas da imamo kakvom se čoveku radi. U krajnjem slučaju, mi smo našli njegove snimke i videli kakav je igrač u pitanju, ali ja samo želim, prema što tebe budem pustio da pričaš, da se setim, da kažem ljudima da smo hteli da ti budeš jedan od selektora univerzitetske, pa ti se pojavio problem da ti kao čovek iz NBA kluba ne smeš da imaš kontakt sa potencijalnim igračima koji idu na draft i inače Darko Rajković je već u tom periodu, pa je Sale to aktivirao, tako ti si bio u jednom momentu sa reprezentacijom, sa seniorskom. Što je divna stvar, zato što su to neke stvari koje su potpuno logične ako mene pitaš, ali mi je žao što nisi bio iz prostog razloga što to nisu dozvoljavala pravila. A sad ti Luka kreni. Da, idemo sada ipak od onoga što je, ajde da kažem, aktuelnije i trenutno se dešava ovde, pa ćemo onda kasnije da uplovimo u NBA ligu i nećemo stati do jutra. Darko, koliko stižeš da pratiš sve ovo što se dešava, tvoj utisak, odnosno tvoje viđenje toga što smo svi koji volimo košarku dugo čekali, a to je da Partizan i Zvezda igraju u Euroligi? To je fantastična stvar. To je fantastična stvar za našu košarku i mislim za Evropu, za Euroligu i za sve ljude koji vole sport. Znači, takav jedan derbi da se gleda u Euroligi, to je stvarno neviđeno. Jako sam uzbuđen zbog oba tima koji će imati priliku da se takmiče na tom nivou.
i siguran sam da će to i navijači ovde ispratiti sa jako velikom zainteresovanošću. Kada beše taj prva utakmica, to je zakazano negde u decembru mesecu, da, tako je. Da, tako svi je. Čekamo to, ali pratit ćemo naravno i Partizan i Zvezda, sad postoje, ajde da kažem, te neki zdravi rivalitet, ko će bolje da prođe u NBA ligi, ne samo u tim međusobnim duelima, i Kuzma smo to priželjkivali prošle godine, kao istinski ljubitelji košarke, zaista da dva tima imamo u Euroligi. Malo će Eurocup, ono čemu ja često pričam, sada nemamo predstavnika u Eurocupu, pa će Eurocup verovatno biti malo zapostavljeniji, neće biti toliko popularno u Srbiji, ali daj Bože da, da uvek imamo dva tima u Euroligi, to će uvek biti bolja varijanta. Darko, ti, mnogi ljudi to zaboravljaju i otprilike tebe pamte, vezuju te za Oklahoma i zaboravljaju šta je bilo pre toga, naravno Phoenix pa sada Memphis, ali ti si dugo radio u Zvezdi i bio si u Zvezdi kao pomoćni trener i mnogo je mladih trenera, bio si kao prvi trener juniora, ali mnogo je mladih trenera koji su tako izašli iz Zvezde. Mi stalno pominjamo Dušana Olimpijevića koji je napravio taj neverovatan uspeh sa Bursom. Evo sada se Vlade Jovanović vratio na klupu Zvezde. Taj sistem generalno izgleda da je jako dobar. I kakve tebe, recimo, sećanje vezu za Zvezdu? Tamo si bio prilično dugo. Ja sam bio samo u Zvezdi, ali ovaj, nemoj da zaboraviš gde sam počeo, nemoj da bi oduzimaš moje prve korake, Čačak. Radio sam u Borcu u mlađim selekcijama tri godine i mislim da je to nekako bilo presudno u mojoj karijeri. Tu sam se stvarno zaljubio u profesiju trenera. Kada sam došao na studije u Beograd, radio sam u Crvenoj zvezdi i studirao sam u isto vreme. I stvarno me je vežu jako, jako lepa sećanja za taj period. Marin Silaček je bio direktor mlađih selekcija, kasnije je priključio se i Mirko Palović kao koordinator. Stvarno je bila plejada stvarno dobrih i trenera i ljudi u klubu, tu stvarno smo radili, da kažem, kao jedna porodica. I imao sam veliku sreću da sarađujem sa Marinom Sedlačekom, jer sam naučio neke stvari koje su mi tekako pomogle kada sam otišao iz zemlje. Jako su mi pomogle u Španiji, a i tekako su mi pomogle kada sam došao u Ameriku. Od nekog sistema rada, organizacije, pripreme koja, da kažem, nije bila tipična u tom trenutku. Marin je ipak bio malo više... Ima mnogo iskustva, američki sistem i stil. Jeste, on poznaje taj sistem jako, jako dugo. I onako to je nekako nesvesno, sam usvojio te neke stvari koje su mi mnogo pomogle kasnije u karijeri, ali za Crvenu zvezdu i vezu ime prelepa sećanja, dosta igrača sa kojima sam radio, kolege, stvarno mnogi trenizi na Kališu, pod otvorenim nebom, stvarno je bilo jedan fantastičan period u mojoj karijeri. Sa Marinom Sedlačekom, ja mislim da svi imamo, non stop se nekako prepliču, dakle, ja sećam kada smo mi trenili kod njega, dakle, on čeka, sedi, prekrštene noge i dok kazaljka ne dođe do ovu, sad mi sedimo spremni, 2, 3, 5 minuta, ne, onda počinje trening. Pritom ima neverovatan smisao za humor kada se opušta i zaista što kaže Darko, ima taj, da kažem, specifičan način rada, vidi se da je pokupio sa svih strana. Jeste, ali zahvaljujući tom ogromnom iskustvu, on je radio sa Nike-om dugi niz godina, on je znao neke stvari pre nego što se ovde čulo za njih, on ih je sprovodio, ali evo ga, tu je on, mislim, generalno tu je u košarci, uvek radi konsultacije kada je reprezentacija u pitanju, tako da on još uvek deli neke svoje savete i neka svoja viđenja košarke. Ali mi kada smo se upoznali, kada smo je rekao, ja sam bio kratko u Alviku u Švedskoj, pa kažem, ti znaš da sam ja bio trener Alvik. Znači, gde god ti kažeš nešto, ti, tu se pojavi se Marin Sedlaček, ti ćeš sutra sa njim da sutra smo u studiju, da. Tako je, sutra kreće zagrevanje za Euroligu. Da. Darko, ajde da se vratimo još malo ipak dalje, da se vratimo na taj Borac. Kako ideš Borac danas? I ovo sve što radi Malina, popularni Marko Marinović, tamo sa velikom energijom. Da li to nekako može ipak da podsjeti na neke stare dane, zato što ipak nema više tih košarkaških centara. Borac je, odnosno Čačak, jedan od najvećih centara. Ja i Kuzma često pričamo, dakle, nema više nekih starih dobrih gradova koji su imali i dobre timove poput Kraljeva i Novog Sada i, mislim, ima timova. Vršac je Kragujevac, ima, da. Nema Vršac, tu snag, nema Subotica, tu težinu. Koliko god se kreve. Ali u Borcu se ipak nešto dešava. Koliko stižeš da pratiš, koliko ti se
sviđa ovo što se što vidimo danas? Naravno da pratim i u stalnom sam kontaktu i sa Malinom, sa Marinovićem i sa ljudima u stručnom štabu, sa ljudima u klubu i jako mi je drago. Mislim da taj klub zaslužuje da bude u Jadranskoj ligi i mislim da već sada, evo ove sezone su imali i pionire i kadete i juniore koji su bili vice šampioni države. To nije mala stvar. Jedan klub koji dolazi, da kažem, iz manje sredine da tako nešto napravi, to govori mnogo o kvalitetu rada i o ozbiljnoj selekciji koja se radi tu. Ono što je njima potrebno, potreban je kontinuitet. Znači, nije dovoljna jedna ili dve godine u Jadranskoj ligi, oni moraju da se establiraju kao jedan stabilan klub i, da kažem, lider tog celog regiona. Tek u tom slučaju onda može da se pojavi neki novi Zeka Milosavljević koji će iz Užica da bude u Čačku ili neko novo dete iz Čačka koji će moći da igra, da napravi veliku karijeru i da napravi karijeru na reprezentativnom nivou. Evo, Mali Avramović koji je sada tu, znači uvek ima nekih igrača, uvek ima neke nove dece koje dolaze iz Čačka. Tako da jako mi je drago zbog uspeha koje prave i nadam se da će naredne sezone biti spremen za još jedan korak, ne samo za borbu za ostanak u ligi, već potencijalno za ulazak u play-off. Tako je, da urade nešto što su uradili tradicionalno dobro dugi niz godina, ali meni je pisao jedan momak, ja zaboravljam imena strašno, mislim da se preziva Zeković, možda ti znaš. On je kapiten Žela i kažu da su imali apsolutno ekipu sastavljenu od dece iz Čačka, što je jako velika retkost. Dakle, ne možeš to sada, nisi mogao ni ranije baš da imaš sve, mada je malo bilo drugačije, ali sad imati tako nešto, to je jedan veliki potencijal i Čačak zaista jeste ono što je nekada bio, polako počinje da vraća apsolutno ovim uspesima mlađih selekcija, a to samo mora da se sada da potraje, da bi potrajalo mora postoji ta prođa. Dakle, da Čačak je isto igrao KLS dugi niz godina koji nije vodio nikuda. Prvi put kad se ukazala prilika, Čačak je napravio, iskoristio tu priliku, ušao u ABA 2, pa se onda posle probio i evo sad već 6-7 godina se kotiraju jako dobro. Tako da ja zaista očekujem dobre vesti iz Čačka. Znaš kako, ljudi, ti bolje čak i znaš kako to funkcioniše. Pa ljudi u klubu se stvarno trude da obezbede i finansijska sredstva i da tu, da kažem, lokalne momke koji možda i trenutno igraju negde u inostranstvu da vrate u klub i da tu bude više lokalnih igrača, ali ne ide to tako lako. Ne ide ipak. Lako, naravno. I ali ono što treba, ovo što ti kažeš, znači već ta sama činjenica da su u Jadranskoj ligi dosta pomaže u tome, jer će doći neki igrači koji žele se zadrže tu godinu, dve, tri dana, pa da naprave sledeći stepenik u svojoj karijeri. Ali isto tako potrebno da neko tih mladih momaka koji rastu u tim mlađim selekcijama da napravi ozbiljnu karijeru kroz prvi tim borca. Ono što je Marko Marinović kao igrač postigao zato što je mogao sa 17 godina da uđe u prvi tim i da igra i da igra ozbiljno. Tako je. A čačanska publika je takva da vrlo specifična publika, voli da vidi, da kažeš, svoju decu tu da igraju, ali voli svoj borac i voli da su uvek imaju veliku podršku za klub, samo je potreban kontinuitet. Darko, koliko je realno da recimo borac može da igra Evropu? Eto, ja stalno pominjam te Eurocup, otvara se ta neka priča za Fibinu ligu šampiona koju traže. Meni se čini da je publika dole uvek onako, ajde da kažem, da je atmosfera uvek na najvećem nivou. Da li bi borac mogao da igra Evropu? Mislim da što se tiče kvaliteta igrača i sposobnosti vođenja ekipe, mislim da apsolutno. Ono sad uvek što se postavlja pitanje koliko sredstava treba da ode na to, kakva su putovanja. Ipak kada se gradi taj tim, pravi se tim da bi opstao i da bi mogao da napravi korak dalje u Jadranskoj ligi. Mislim da je to mnogo bolje pitanje za ljude koji su direktno u klubu, ne bi da pričam u njihovo ime, ali sama putovanja i dve utakmice nedeljno i odlazak u inostranstvo, mislim da to predstavlja određene probleme i u samom trenažnom procesu, a da ne pričam finansijski. A možda dobiješ i protivnike s kraja na kraj Evrope, pošto je to dosta kompleksno, ta FIBA Liga šampiona, ako o tome pričaš. Da, pa generalno bilo možda koje takve činje od tih hidracija. Stvarno ti tri dana, kao što je pojedinim ekipama trebalo da stignu i da se vrate, pa izgubi se kontinuitet treninga i to jeste najveći problem. Jeste li sad ipak od aerodroma, mislim da je veći problem ovo što priča Darko u sredstvima, zato što ipak sad od aerodroma pa, do Čačka sa ovim novim putem treba, koliko treba, sat vremena, tako, sat vremena. Da. Pa da, dobro, ali imamo i naš aerodrom u Čačku, imamo to odmah, tu je aerodrom Morava spreman, samo treba jedan avion. Samo treba dobro sletanje.
Darko, bio si u reprezentaciji. Kako vidiš ovo sada što se dešava? Ajde da kažemo jedan novi ciklus sa novim trenerom, novim starim trenerom, Svetislavom Pešićem. Koliko stižeš da ispratiš sve to i koliko je generalno dobro za srpsku košarku što ćemo imati i NBA MVP-a, imat ćemo i evropskog MVP-a, odnosno MVP-a Final Four-a Evrolige, nadamo se i MVP-a Evrokupa, nekako se stvara onako tim za koji svi očekuju da osvoji zlato. Ovo su pitanja za Svetislava Pešića, koji je najbolje upućen u sve te stvari, ali ja kao čovek koji voli svoju zemlju, volim svoju reprezentaciju, mislim da je to jako, jako težak posao kroz šta oni sada prolaze. Znači, od ovih prozora i kvalifikacija i za svetsko prvenstvo, gde jednostavno nemaš najbolji igrače, znači nisu na raspolaganju zbog različitih obaveza, igranja u ligama koje dozvoljavaju da ti momci budu tu, to je jako, jako teško. Onda dolazi jedan sasvim drugačiji ciklus pripreme za evropsko prvenstvo sa momcima koji većina njih nisu prolazili sve to, znači ne znaju ni sistem, upoznaju se tek sada sa novim trenerom. Ja u šta verujem u naporan rad, a znam da će to Svetislav Pešić i njihov stručni štab da sigurno obezbedi. Potencijal imamo, talenat imamo, ali imena na papiru igraju. Ne igraju, znači ono što je potrebno je trebalo da ti momci kroz period priprema, kroz pripremne utakmice da postanu tim. To je ono što je najbitnija stvar. Znači, ja ne sumnjam u kvalitet svih tih momaka, ali oni da treba postanu kroz samo prvenstvo, da postanu pravi tim. Siguran sam da će ta neka, da kažem, promena generacija i neko liderstvo Nikole Jokića prvenstveno da pomogne celoj ekipi da bude na pravom putu, i svi se nadamo i želimo da naša reprezentacija se bori za zlato, ali nemojte zaboraviti da koliko god smo mi, udaramo se u prsa i mi smo najbolji na svetu, svi igraju košarku i svi ulažu ogromna sredstva i svi žele to, a mi dalje više nismo zemlja sa 30 miliona stanovnika, tako da jako je težak put da se dođe do medalje. Mislim da svaka medalja na ovom prvenstvu bila bi zlata. Slažem se. Da, to je ono što u stvari ljudi očekuju, zlato, a zaboravljamo na Sloveniju, zaboravljamo na Francusku, zaboravljamo na Španiju, zaboravljamo na sve. Dakle, ja mislim da bi u ovom trenutku bronzana medalja bila neverovatan uspeh, baš zbog ovoga što sve kažemo. Sve u vrhu i iz takmičenja u takmičenje je odlična stvar. Znači, mi možemo da budemo tužni što se nismo okitili u tri navrata zlato, ali te tri srebrne medalje uz napor, nenormalan napor, nenormalnu organizaciju su ipak pokazali koji kvalitet posjedujemo. To što je svako bio za malo, to je druga priča. I mi ne možemo se vratiti u 90. kada smo se pojavili na bilo kom svetskom i evropskom prvenstvu i maltene se prošetali. Prosto drugačija su vremena. Zato kažem, ono što Sedlača, kojeg si ti spomenuo, a i ja ga često spominjem, kontinuitet učestvovanja na svim takmičenjima je već dovoljno dobra stvar. Kad postigneš nešto tamo, to je fantastično. Da, znaš kakve su očekivanja? Mi naravno sad. A kamoli u košarci, posebno nakon te serije? Neću da lažem, ja kad gledam reprezentaciju, ja želim da reprezentacija osvoji zlato, svi mi to želimo. Ali šta je realnost, to je druga stvar. Ovo će biti moćan tim na papiru, moćan tim u jednoj kreativnosti igrača, ali te pripreme moraju da prođu, moraju da se uigraju. Imali smo ih i u par navrata, pa nije bio taj rezultat koji smo očekivali, a manje više slična imena su bila. Dakle, čim nešto nedostaje, a može da nedostaje u ovom skupljanju reprezentacije, ovaj može, ovaj ne može, ovaj može od danas, ovaj može od sutra, sve su to bili lomovi koji su se osjećali u reprezentaciji. Prema tome, i Darko kad je bio, i bilo je određenih problema u sastavu reprezentacije, ali prosto moraš da guraš dalje i da izabereš iz onoga što imaš. Darko, kakve te sećanja vezuju za taj tvoj period kada si bio u reprezentaciji u Sašu Đorđevića? Ti si bio na svetskom prvenstvu, dakle bio si deo te ekipe i radio si, imao si priliku da onako radiš za svoju zemlju na tom najvišem nivou. Je li to ostalo u lepom sećanju? Da li bi se eventualno u nekoj perspektivi kada se desi, razmišljaš da se ponovo nešto tako aktivira ili si nekako zatvorio tu? Sam rad sa reprezentacijom je kruna karijere.
i svakog igrača i svakog trenera. Ja sam bio jedan od pomoćnih trenera u stručnom štabu, ja sam se u potpunosti stavio u funkciju tima, imam fantastično iskustvo i fantastična sećanja, sem u poslednjih 6 dana samog prvenstva do tog poraza od Španije koji nas izbacio iz koloseka. Mnogo ljudi ne zna tu šta se sve dešavalo u posledini, koliko je to uticalo na naše putovanje, promenu satnici igranja Argentina koja nas čeka već u gradu i koja je spremna. Mi koji ne možemo da izađemo na teren da treniramo, već samo direktno idemo na utakmicu. Sve su to neke male stvari, a koje utiču mnogo na sam ishod. Ja nisam bio dugo sa reprezentacijom, to je bilo moje prvo iskustvo, ali u razgovoru sa kolegorama, u razgovoru sa Saletom, oni nikada nisu imali takvu situaciju. U Istanbulu kada je bilo prvenstvo, oni su prešli sa jednog hotela u drugi, prešli su autobusom 45 minuta. Mi ovde pričamo da smo završili utakmicu sa Španijom, da smo se vratili u hotel u 1 ujutru, da smo u 5 ustali, da bismo išli na autobus koji nas je vozio 3 sata, da bismo leteli avionom 3 sata, da bismo išli autobusom 3 sata, da bi stigli u 6 sati popodne. Sljedeći dan je bila utakmica, ali tu nije bilo poravka, tu nije bilo ničega. A nije se mnogo pričalo o tome? Nije se mnogo pričalo? Pa nije se pričalo o tome, jer niko ne traži opravdanja. Znači, ali vidiš, to je ono što pričamo. Sad, pazi, nije to uopšte bilo opravdanje. Ti najaviš da se to desilo. Ti da zaštitiš taj stručni štab i te igrače. To je ono što pričam, da je Savez uvijek bio u defanzivi. Znači, ne moraš ti digneš to sada na neki nivo ratni, pa treba da zapretimo svim zemljama koje nam nisu izašle u susret. Ne to, ali da jednostavno kažeš da se to desilo. Jer je bilo mnogo tih nekih stvari i kad je Kokoškov bio selektor, pa je bilo nekih određenih problema, bio je COVID, pa je pitanje koliko igrača uopšte bilo dostupno. Dakle, mi, javnost ne zna o tome. Drugačijim očima bi gledali nešto, a ne samo da čekaju da siđe na utakmicu, jer niko ovo što si ti sad izgovorio faktički i ne zna. Što meni je drago što kažeš, jer to tako nije sad neka tabu tema o kojoj ne treba pričati, nego kažem, to je nešto što samo treba... I zaista nije opravdanje, nego si tehnički rekao kako je to kako izgledalo zahtjevno. Ja kažem svoje iskustvo, a tako pritom, znači, mi smo izašli na utakmicu s Argentinom da pobedimo. Niko nije razmišljao, umorni smo, pa ne bilo šta drugo. Znači, ali kažem, to je samo jedan procenat svih nekih sitnih stvari koje su dešavale. Jedan od jako bitnih igrača u reprezentaciji, Lučić, koji sve vreme je imao problem sa kolenom, oporavljao se, nije našao tokom celog prvenstva, nije našao svoj neki ritam. Da ne pričam koliko stvari tu se dešavalo, da jednostavno nije nam dozvolilo da budemo najbolji kada je to trebalo. Ja znam da svi smo odradili i da je Sale odradio najbolji posao što je mogao i da smo svi verovali do poslednjeg trenutka, ali jednostavno kockice se nisu složile, a na kraju krajeva otišli smo tamo da pobedimo Ameriku i to smo uspeli. Ali nažalost u borbi za peto mesto. Tako je, što je nevjerojatno. I prvi put da peto mesto nije donosilo direktan plasman. Tako zato što je Kina bila organizator. Tako da se to desilo, to je bila potpuno drugačija priča, jer se napravi jedan uspeh da se ide u kontinuitet. Moglo bi da se nađe analiza zbog čega nije došlo do medalje, ali upravo pričamo, evo sad ponovo pričamo, nije sve u medalji. Bitno je kontinuitet i bitno je da se igra najbolje što može. Ovo što se ispričava, ako je tako, ne zbog toga što mislim da oni sad treba da imaju neko opravdanje, prošlo je mnogo vremena da bismo o tome pričali, naravno. Ali to su sigurno neke male stvari koje utiču na formu ekipe, na spremnost ekipe i to treba razumeti u takvim uslovima tog mikrociklusa. Da, ovde nas naši redovni pratioci podsjećaju da je tad bilo još nekih tih stvari sa strane, da je Vasa recimo imao smrtni slučaj, ali tako da je bilo svega i svačega što je i tekako uticalo na tim, a opet taj pobeda protiv Amerike, to peto mesto se ovde gledalo kao noš, kao se sad desilo, to je moguće da smo tako, tako je. A u stvari, tačno jedna utakmica te poremeti, ti Španci su poremetili sve i tako je, mi nismo bili mi protiv Argentine. Nismo bili svoji, ali ogromna je želja postojila tu od to svih momaka, znate kako, ne bih da stavljam našeg dragog prijatelja Mutu, to, ali mi smo završili utakmicu, čovjek se potpuno raspao, plakao je posle utakmice, jako mu je to što teško palo, svima je to jako teško palo, jer uložili smo mnogo truda i rada da bismo tamo predstavljali svoju zemlju na pravi način, ali jednostavno nisu se složile kockice, ali to je sport i mora se ide dalje, mora se ide napred i nadamo se da ove godine će naša reprezentacija imati da će se složiti kockice, tako je. Darko, da sada nastavimo u pravcu tvoje karijere. Dakle, podsjeti me, ti si prvi kontakt sa NBA ligom imao kada si bio u San Antonio Sparsima, tako beše na nekoj trenerskoj obuci, školi, kako se to tako zovu, dakle... Ja sad ću ti kažem priču,
sa pionirima Crvene zvezde, u prvoj svojoj godini tamo rada kad sam došao u Zvezdu zajedno sa Marinom Sedlačekom 2001. Mi smo u prvoj sezoni osvojili neku titulu tamo pionirskog uzrasta. I sad Marin Sedlaček mene pita i Mirko kao super ekstra, ono šta želiš kao ono kao da te ispoštujemo i to kao povećanje plate, rekao ne interesuje me to uopšte, želim da odem na usavršavanje u Americi. I uvek mi je bio želja da odem da vidim neki koleđ kako funkcioniše iz prostog razloga što je to nekako jako mnogo bliže i sličnije Evropi nego sam NBA. Tako da još ne razmišljaš o NBA uopšte, nego tako je, da se približiš američkoj košarci kroz koleđ. I onda zahvaljujući Crvenoj zvezdi i Marinu Sedlačeku došao sam na Univerzitet Arizona gde sam proveo mesec dana i tokom tog boravka na Arizoni kontaktirali su me i San Antonija, Sam Presti me je kontaktirao i rekao kao super, nismo znali da si ovde, mi bi volili tebe da ugostimo, da dođeš u San Antonio. I ja mislim da je to bila druga ili treća sezona da je Sam Presti radio sa San Antonijom i stvarno je bio jedan od front office ljudi koji su neverovatnom brzinom išli njihova karijera. I on je među prvima krenuo da traži ljude po Evropi ko može da donese neka iskustva, znanja i tako dalje. Imao sam tu sreću da su me pozvali u San Antonio gde sam ih upoznao. To je bila 2003. godina. I to je bio moj prvi neki kontakt sa San Antonijom gde ja klinac dolazim dolazim tamo na trenažni centar San Antonija, ja kao Disneyland, znači to mi sve neverovatno deluje. Greg Popović ide pre sa drugog tela trenera, pozdravlja se sa mnom i kaže Darko dobrodošao. Ja razmišljam što se meni javlja, zašto zna, ali jednostavno taj neki sistem rada i međuljudskih odnosa i sve to mi je nekako od prvog dana jako lepo leglo i to je kasnije vodilo ka tome da radim i kao njihov internacionalni konsultant i da učestvujem 8 godina sam bio na letnjoj ligi sa San Antonijom. Između ostalo trenirao sam jednog igrača koji nosio broj 48, Nazar Muhammed. Ovo je bio u jednoj od naših letnjih liga, tako da je to bio moj prvi kontakt sa NBA. Danas sa Popovićem, kakav je odnos? Kada se vidite, mislim, on verovatno sve pamti. Imali smo jednu od najlepših priča do sada u podcastima, je bila priča Miće Berića koji je bio u posljednjem podcastu, koji je pričao kako ga je San Antonio kontaktirao, kako je već bilo završeno da ide tamo i kako ga je Greg Popović zvao na fiksni ili na mobilni? Na fiksni. I onda je dao bratu, zato što brat priča bolje engleski, da on glumi njega, da glumi. I onda je Greg Popović pričao sa bratom Miće Berića, mislim da je Miće Berić, što je Greg Popović zapamtio, pa je onda Miće rekao da kada je došao u Beograd na jednu od ovih klinika, i kada su rekli Paspalja, on je rekao pa ne, još jednog igrača smo hteli da dovedemo Miću Berića, ali tada je Partizan pravio neke probleme. Ali dan danas, je li on zapamtio tebe u smislu, jer danas imate dobar odnos kada se vidite kako to izgleda, zato što iskreno delo je da ne postoji neko u NBA ligi ko nije očešao barem malo San Antonio kada govorimo o trenerima, o pomoćnim trenerima, da su nekako svi prošli tu priču sa Gregom Popovićem. Naravno, dosta smo bliski, čujemo se redovno i to je čovjek koji je napravio veliki trag u mojoj karijeri. Jako mi je pomogao od tih prvih poseta u San Antoniju. On i generalni menadžer RC Buford, to su dve osobe koje imaju fantastičan odnos sa ljudima, kako da uspostave kontakt sa ljudima. I oni su mene uvek tretirali fantastično u San Antoniju i to je bilo more nekih večera i druženja gde smo bili zajedno. Onako, sigurno znate priče kako Greg Popović voli vino i voli da ugosti ljude. To ide do takvih razmera da ako nas osmoro sedi na večeri da Luka, ova salata, ja da ti objasnim, pa onda gleda tvoj tanjir, pa tebi pokušava da pomogne. Stvarno voli da pokloni pažnju ljudima. Tako da uvek kada igramo jedni protiv drugih, vidimo se posle utakmice, pozdravimo se i fantastičan čovjek. Mlađi Buforda, jel si ispratio njegov odlazak u Australiju? Neko je bilo čudno da on je bio u Milwaukee-u, radio je u njihovoj NBG timu, radio je i onda je otišao u Australiju. Sad kad smo prenosili u Australijsku ligu, meni neko razmišljam, i čak i RC dolazio na utakmice play-offa
I jel ti znaš generalno tu porodicu, da si blizak sa njima? Kako ne, kako ne, sa Arsijem sam bio u Las Vegasu pre 4-5 dana, u subotu prošlu Chase Buford, njegov sin, je imao, ženio se, imao je svadbu, da, čuo sam se sa Arsijem kada je bio u Australiji da gleda Sydney Kings i da prati njih u playoffu i fantastično da je već u prvoj sezoni tamo u ligi da je uspeo da osvoji titulu, tako da jako sam radostan zbog njega. Baš lepo. Kada smo već kod Grega Popovića, jel on ima neki taj odnos sa svojim tim poreklom? Zato što ovde ljudi vole to da potenciraju i on je par puta rekao da je ludi Srbin. Jeste nekada možda zakačili tu temu njegovih korena? Pa jesmo nekoliko puta. On je u početku to onako diplomatski pokušavao kao, znaš, iz Like, pa ne znam ovo, da ne bi uvredio ili Srbi ili Hrvati ili tako dalje, ali Popović prezime je sin od Popa, Pop, znamo šta je Pop, tako da koreni su i tekako srpski, tako da ponosan je na svoje korene. Jedno pitanje koje mene interesuje, a ti si neko ko će to najbolje da nam kaže. Negde smo u ovim podcastima pokušali da mi sagledamo situaciju šta se dešava na relaciji NCAA-NBA. I moje neko viđenje je da je NCAA i dalje daleko, možda čak i više nego ikada, daleko od nekog tog pristupa košarci i promovisanju tih nekih igrača u zvezde, buduće zvezde NBA lige. I da je jednostavno priliv momaka sa koleđa manji nego u prošlosti, da se više okreću u evropskim igračima iz prostog razloga što su to momci koji sa u istom tom uzrastu igraju već profesionalnu košarku na ozbiljnom nivou. Kakvo je tvoje mišljenje? Jel ima neki jaz između te dve organizacije ili ja samo mislim da je to drugačije? Te dve organizacije nemaju mnogo kontakata. NCAA je organizacija koja pokriva sve sportove. Znači, nije to samo košarka, oni imaju i fudbal, i američki fudbal, i tenis, i golf, i milion nekih sportova. I to je jedna jako ozbiljna organizacija koja pravi mnogo novca. Ogromna promjena je bila ove sezone kada su dozvolili da svi igrači posle već prve godine mogu da se transferuju. Ogromna promjena je NIL, gde igrači imaju pravo da budu plaćeni na osnovu njihovog, ne znam, popisa ugovora sa određenim sponzorima. To je sve i tako bilo zabranjeno unazad. Tako je, to nikada nije postojalo, ali ono što se promenilo u odnosu, taj jaz, nekada je bilo više koleđ igrača, sada je manje koleđ igrača, mislim da je tu najveća razlika što mislim da imaju tu dve stvari. Prva stvar, košarka je postala globalni sport. Znači, mnogo lakše je pronaći nekog klinca iz Aleksinca ili sa Novog Zelanda nego što je bilo to 80. i 90. godina. Zahvaljujući medijima i socijalnim mrežama i scouting servisima svih timova, to je na jako, jako visokom nivou, tako da je teško promašiti nekog kvalitetnog i dobrog klinca koji igra na Filipinima i nije u NCAA-u. Tako da to je prvi razlog. Drugi razlog po meni je što college sport se dosta promenio u odnosu na neke naše heroje, nekog John Woodena, Dean Smitha i tako dalje, gde je to bila prava košarka, gde su momci ostajali 4 godine na koleđu, gde nije bilo transfera, gde je nekako košarka bila dosta čistija nego što se sada dešava. Sada su to momci koji dolaze godinu dana, a ti godinu dana u stvari se svodi na 4 meseca sezone. Oni ako dođu na kampus u septembru, oni su već u martu mesecu posle završenog martovskog ludila, da, oni gotovo, su van, nemaju gotovo, više nema više. Šta se onda dešava? Da ti treneri i onda iz straha da se ne transferuju, da odu negde drugo, ono što se dešava u koleđu, dosta trenera, većina trenera je tu uspostavlja neke dobre odnose, ne želi da naljuti igrače. Šta se dešava s tim? Manjak korekcije, manjak da igrače držiš u nekoj disciplini i kao posljedica toga dešava se da ti momci nisu trenirani kao što su bili trenirani 90. godina ili ranije. Ja ne pričam ništa što sami ljudi u Americi i u NBA-u nisu svesni, ali to su i dalje fantastični talenti i fantastične atlete i to su momci koji jako, jako brzo uče. Znači, to je neverovatno, to je moje prvo moje iskustvo kada sam radio kao glavni trener u razvojnoj ligi. Dolazim igrači koji su sa nekih fantastičnih koleđa, ja im pričam neke
za mene u tom trenutku bazične stvari, osnovne stvari koje su ovde, da ne kažem, na kadetskom juniorskom nivou, oni kao nismo znali to. I mene razmišljam šta si ti majstore, šta ste vi znali. Ali jednostavno, posle dugog vremena života u Americi, onda ukapiraš zašto se neke stvari dešavaju i da ti momci u stvari žele da budu trenirani, da ih ne držiš u disciplini, jer znaju da će na taj način da napreduju. Evo, jako moj dobar prijatelj Ivo Simović je postao pomoćni trener na UCLA-u pre tri nedelje i već mi priča šta se dešava tamo, kakvi su treninzi i oduševljen sa njihovim prvim trenerom, sa Mick Croninom, koji je old school, koji je baš to da trenira momke, hoćeš da se rastavljaš, idi majstore, ali ću da te treniram na pravi način, jer ako to ne radim ne radim u tvom interesu. Tako da je kompleksno je pitanje, ali nadam se da sam donekle uspeo da odgovorim. Bravo, pa trebalo vam je tako nešto iznutra, naravno. Darko, ja bih prvo sada rekao nešto našim gledalcima. Ti obično imaš ta neka iskustva sa ljudima koji nam dolaze ovde u goste, a sad ja moram da ispričam nešto. Kada smo ja i Darko kratko sarađivali 2005. i 2007. Darko je tada još bio mlad trener, ali si ti nama postavio neke akcije, mi smo pritom bili 12 divljaka, ti si nama postavio neke akcije koje, i za to si nam rekao, ovako igra San Antonio Spurs ekipa, dakle ovako Spurs igraju. I sad mi razmišljamo, brate, to je nešto toliko komplikovano, sada ćemo mi ne znam šta da radimo, znaš, pritom ja došao s koleđa 35 sekundi napad, ne znaš gde, koliko više kretnje imaš, šta radiš i u odbrani i u napadu. To je bilo u stvari toliko jednostavno. Dakle, to su neke tako prirodne stvari gde ti, kažem ti, ne trebaš mnogo da razmišljaš, nego nekako te prirodno vuče da ti neku kretnju odradiš ili ako se desi tamo. I baš si nam olakšao, nekako smo mi u tom trenutku shvatili koliko košaka može da bude jednostavno. I stalno se vraćamo ono što je Greg Popović ovdje jednom pričao, konkretno Dušku Vujoševiću, kada ga je Duško pitao šta je novo što će San Antonio Spurs raditi sledeće godine, baš kada su bili sa onom generacijom Ginobili Duncan, on rekao ništa novo, kaže košak je vrlo jednostavan sport, daš loptu Duncanu, on je to pojednostavio, daš loptu Duncanu i čekaš da on uradi jednu od tih nekoliko stvari i zaista nekako deluje da MT je to lepo za oko i deluje da San Antonio Spurs su uglavnom bili te neke inteligentne igrače koji mogu da, koji nisu što se tiče sada skoka ili fizički dominantni. Jesi ti stekao takav utisak da je tamo košak onako pojednostavljena, da to nije tako kompleksan sistem, nego da je baš napravljen za igrače da lakše funkcioniš na terenu? Hvala za ovo na početku, kad sam bio mlad trener i dalje se osjećam mladim trenerom. Ja, tada si bio mnogo mlad. To je bilo pre koliko? 17 godina. Da. Šalu na stranu. Obojica ste igrali košarku. I nije lako da igraš košarku kad znaš da ja moram da uradim ovo, pa da dodam ovome, pa da utrčim tamo, pa onda mnogo je razmišljanja u tomu, nije instinktivno. A košarka se samo se ubrzava, košarka se ne usporava, košarka se ubrzava i u NBA-u sve što pokušavaju svake godine da rade, jeste da ubrzaju košarku da bi bio veći broj poena, da bi bilo to atraktivnije. Na kraju krajeva, kad sutra ti pogledaš u novinama i vidiš, ovaj dao igrač 7 poena, nije ti toliko atraktivno kao vidiš da je ovaj igrač dao 40 poena. 40 poena je vest. Ti tog igrača pravilima sami možeš i pravilima igre možeš da usporiš i da napraviš od tog igrača da bude 20 poena. 20 poena nikome nije interesantno da vidi to. To što smo mi ne odrasli gledajući neku drugu košarku i što mi volimo neku drugu košarku, to je druga stvar. NBA ide u tom pravcu da želi da zadovolji kao biznis, da želi da zadovolji gledaoce. A gledalci kažu previše timeouta na kraju utakmice, hoćemo da se ubrza igra. Nemo, jer oni će da napuste i da na večeru ili će da rade nešto drugo, žele da ubrzaju igru. Malo sam raširio ovo, ali sama poenta je da igračima daš slobodu. Daš im neke okvire, daš im neke smernice, ali isto tako im prepustiš na njihovu inteligenciju i postoje principi. Ja sam princip, ako jedan na jedan i ako možeš da ideš ka košu, daj koš. Ali ako te dvojica čuva i otvori pas. Znači, kako će doći to je jednostavno. Kako će doći do tih situacija, može milion situacija da dovede do tog scenarija. Tako da, Greg Popović, svi ti treneri kad malo dostignu neki uspeh i tako dalje, oni malo promene ploču, ali ja se sećam na večeri, već su imali tri osvojene titule u San Antonio, igrali su uvek jedan isti stil i mi smo sedeli na večeri, Greg Popović kaže, mislim da će ove godine da im dozvoli malo više slobode u igri.
Ovaj, to se dešava tamo neke 2005. ili 2006. godine. I onda Manu Ginobili, koji već ima preko ono 28-29 godina, na vrhuncu karijere prvi put dobija više slobode u igri. Ovaj, ali mislim da se taj proces jako ubrzao. Mislim da ono, da dobiješ igrača pa da ga u potpunosti ono rastaviš u delove pa da ga podigneš ponovo, da taj proces predugo traje. Da je potrebno sa ovim novim generacijama koje su instant generacije telefona, socijalnih mreža, sve to mora da bude jednostavno, sve to mora da bude brzo. Baš kao što žive. Baš kao što žive, ali neverovatno je kakav produkt na kraju dana to da oni stvarno imaju neku kreativnost i ono izađu iz nekog sistema i ono, nemaš potpuno kontrolu nad igrom i to je okej. Okay. Da. I to je okej da ti kao trener nemaš potpunu kontrolu nad igrom, jer na kraju krajeva niko ne dolazi da vidi ili Darka ili Grega Popovića kako stojimo na sa strane linije, dolaze gledaju igrače i hoće da vide da ti igrači budu najbolji što mogu. To je najveća razlika u NBA-u i nekih viđenja u Evropi košarke. Da, i meni se čini da je to u stvari sada zadatak trenera je više o tome da pokuša da iskontroliše ono što se dešava na parketu. Dakle, kad vidi tako da neko ispada iz sistema, da možda ih on usmeri u nekom pravcu. I nekako deluje da je možda trenerska uloga sada drugačija u NBA ligi nego ranije. Baš to ti kažeš, da su igrači u prvom planu i da jednostavno oni igraju svoju igru, da je trener tu da jednostavno to sve ukomponuje da izgleda lepo. Pa, to već koriste dosta termin u engleskom fudbalu, menadžer. Team manager, da. Znači to je više da menadžuješ ekipu, naravno to je i tvoja taktika i napada i odbrana i svega, ali toliko se proširilo, znači nekada je NBA imao glavnog trenera ili jednog ili dvojicu pomoćnika, sada je stručni štab od 12 ljudi, video koordinatora, doktora, znači to je ogromna mašinerija ljudi, ti svakome ja kažeš dobar dan, znači to je već si se umorio, da ne pričamo o tome da ideš na teren pa sad treba nekoga da ulaziš u ono u neke strašne detalje i tako dalje, tako da konstantno evaluira košarka, da li je to prema nečijim ukusima ili nije, ali na kraju krajeva da, stvara afiniteta, to su pričanje na početku, samo je stvara afiniteta, inače pričati o NBA to jeste pre svega i to smo shvatili unazad, baš, ne uvek je bio, ali unazad jedno 15. godina je baš veliki biznis i kroz to se posmatra i mislim da je sve podređeno gledalcima. Kad si pričao o stručnom štabu, ono što je mene zanimalo, što negde meni je Kokoškov pričao sa nekim njegovim iskustvima, kad se pojaviš u stručnom štabu, kakav je odnos igrača, jer oni znaju da ti tamo nisi slučajno, nisi došao tamo od nekud i nečiji si drugar, pogotovo u Americi to ne postoji. Kakav je odnos? Ono što mi Igor pričao da je fantastičan respekt od te šampionske ekipe Detroita. Kakav ti osjećaj imaš kada radiš sa igračima? Pa, u mojih 10 godina u NBA-u ja nisam imao jedno loše iskustvo sa igračima. Znači, to postoji poštovanje, to se, oni znaju da je to posao, znaju da im je to profesija, znaju da im to donosi hleb. Oni dolaze da maksimalno ispoštuju ono što ti pričaš. E sad, koliko će ti stvarno oni verovati, to zavisi koliko si i njima posvećen i koje znanje imaš. Znači, i te kako oni mogu da provale nečije znanje, igrači su igrači, oni će da traže uvek najslabiju neku kariku i to je ono što sebi ne smeš da dozvoliš kao trener. Moraš uvek da budeš spreman da imaš odgovor, moraš uvek da pokažeš ljubav prema tim momcima, da ti im stvarno stalo do njih. Jer ne možeš da prevariš nekoga, da se foliraš pred nekim. Ali ako ti je stvarno stalo da nekome pomogneš i imaš iskrene odnose, oni će te poštovati, vraćat će ti to mnogostruko. I moje iskustvo uvek je bilo fantastično. Od pripreme utakmica, skautinga, razgovora sa igračima, individualnog rada, timskog rada, nikad ni jedan jedini problem nisam imao. Taj period u NBG ligi, mnogi zaboravljaju da si ti bio u ekipi Oklahoma City Blue, kada se osvrneš sada, radio si tada se još zvala NBDL liga, je li tako? Tako je. I kada, koliko ti je taj tranzitni period pomogao da od nekog trenera koji još uvek, ajde da kažem, učio taj američki stil, dođeš do toga da budeš u stručnom štabu takvog tima kao što je Oklahoma? Meni je mnogo pomogla, da kažemo, usputna stanica, tri godine života i rada u Španiji. Drugačija kultura, učenje novog jezika, prilagođavanje drugačijem okruženju i sistemu. Znači, to je
kao trener i uvek moraš da se prilagodiš. Znači, ne možeš dođeš tamo i kažeš, evo danas sam ja šerif i sve ide po mome. Ovaj, moraš da vidiš tu kako, kakvi su odnosi, kako funkcioniš u stvari i ta neka usputna stanica u Španiji, 3 godine života i rada tamo mi jako, jako pomoglo da dolazku u Ameriku. Jako si ti pre toga imao to američko iskustvo odlazaka na letnju ligu? Jesam, ali nekako me je, valjda sam i ja sazrelio i nekako sam bio staloženiji, smireniji do samog dolaska tamo i u razgovoru sa ljudima iz kluba postojala se određena očekivanja, kako treba da radi, šta treba da radim, ali isto tako kakav odnos treba da ima sa igračima. Tako da nisam imao nikakvih problema. Bilo mi je odlično od samog početka i te prve moje sezone u razvojnoj ligi imali smo odličan tigr, igrali smo polufinale razvojne lige te godine i dosta tih nekih igrača igralo i kasnije u NBA-u i odlične karijere napravilo u Evropi. Tako da razvojna liga tada imala svega 16 timova. Sada svaki tim ima svoj tim. Tako je. Tako da nije bilo ovih two-way contracts, tako da je kvalitet same lige bio jako, jako dobar. Tu su radili neki kasnije, sada glavni treneri u raznoj ligi, od Nick Nurse-a, Nate-a koji je bio u Indijani. Bilo je nekoliko trenera koji su tada radili u raznoj ligi i kasnije napravili odlične poslove u NBA-u. No što si radio u 905, ili tako, u Toronto? Tako je, ali, tako je. Je li moćeš da pomeneš samo neke imena, čak sam ja zaborio ko je bio u toj Oklahoma City Blue ekipi, da su kasnije napravili neke ozbiljne karijere u Evropi i sve? Tulsa 66ers, tako su se zvali tim. Bili smo u Tulsi. Kasnije tim prešao u Oklahoma i nazvali se Oklahoma City the Blue. Bio je Andy Routins, bio je... Izvini, a šta se desilo sa njim? Njega nema već dugo na on igra i dalje. On posle Turske, posle Banvita, ga ne pamtim da je negde... Ja mislim da je prošle godine igrao negde da je bio u Turskoj baš. Da, mislim da još uvek igra. Reggie Jackson, Jeremy Lamb, Perry Jones. Da, igrao je kod mene, da. Andre Robertson, koji je kasnije igrao u Oklahoma za nas kao starter. Bilo je Reggie Williams, koji ima odličnu karijeru u Evropi. Bilo je dosta igrača. U mojoj prvoj sezoni mislim da je bilo 12 igrača koji su dobili ugovore u NBA, a u drugoj sezoni je bilo 6. Chris Quinn, koji je sada prvi pomoćni trener u Miami Heatu. Dosta nekih igrača koji su bili ili na početku karijere ili su bili pri kraju, tražili su način da se vrate u ligu. Tako da bilo je dobro iskustvo. I starijih i mlađih. Da. I starijih i mlađih, da. Da, neki su, ajde, ne mogu da kažem nestali, ali Jeremy Lamb čini mi se da nije napravio ni pola od onoga što je mogao i kakav je potencijal imao, nekako je nestao sa radara, ali to su u NBA ligi i dešava često. Kada pogledamo recimo Kenneth Farid, taj DeMarcus Cousins, nekada ovo stari igrači reprezentativci, Isaiah Thomas, kandidat za MVP-a, odjednom samo nestanu. Kako to možemo dobiti? Pa vidi, svake godine je 60 novih igrača na draftu. 60 novih imena koji potencijalno ulaze tim, plus slobodni agenti iz Evrope, a samo je 450 mesta u ligi. Svi će da pričaju Dirk Nowitzki 21 godina, Kobe Bryant 20 godina, NBA, Vince Carter i tako dalje. Prosečno trajanje igrača u NBA je 3 godine. To je prosek, što znači da dosta njih dođe i nestane. Tako je. I tu ima fantastičnih igrača koji jednostavno uđu u sredinu, na njihovoj poziciji već imaju igrače koji igraju, koji nikad ne može da igra. 3 godine ne igraš košarku, nemate majstore, znači nestao si. Tako da dosta stvari treba da se slože kockice da bi neko uspeo. Mene niko ne može da ubedi da Darko Milicić nije bio fantastičan talent. Došao je u situaciju gde je tim se borio za titulu, gde nisu videli te neke stvari. Nekako Darko Milicić, zamislite Darko Milicić je ovo današnji košarci, da se to pripaljuje neka trojka, pa da ne mora... Špetica koja šutira trojka. Tako je, ali to je bila tada avangarda, to apsolutno niko nije video, niko nije razmišljao o tome. Znači, pričali bismo, ko zna o čemu bismo pričali, možda o novoj Hall of Fame karijeri, znači da. Sam Bog zna. Ali jednostavno mora se složiti kockice, mora čovjek bez obzira na svoj rad i sve, mora da ima i sreće, moraš da budeš u dobroj sredini da možeš da igraš. Da, mu se nađe mesto u ekipi koje mu adekvatno, da ima sreće, da ne bude povređen, znači sve ima tu nekih kategorija koje prate. Tako je.
Darko, ljude naravno najviše zanima to kada je tvoj periodi, period u Oklahoma City Thunderu. Naravno, svi odmah pomišljaju ta trojka, Harden, Westbrook, Durant. Odnos, ovo što je Kuzma malo pripitao, da li odnos superstarova koji su ili superstarovi u nastajanju, da li su oni možda malo drugačiji u smislu, da li oni su, ajde da kažem, nabađeni, bahati ili zaista gledaju tebe kao nekoga od koga mogu da nauče nešto novo? Sve je individualno, ovaj, i od trenera i od strane igrača. Mislim da poštovanje postoji uvek. Koliko će oni da tebe vole i koliko će do kraja da veruju onome što mi priča, što zavisi od onih faktora kojima smo već pričali. Najveći problem se dešava, najveća promena se dešava, ako se desi ta promena, jeste kada ti momci dođu do svog drugog ugovora. Baš smo bili ove sezone, smo igrali utakmicu u New Yorku protiv New York Knicksa i trenirali smo u trenažnom centru Brooklyna. Dali su nam njihovu halu. Dolazimo u halu i Kevin Durant je tada bio povređen. Pozdravio se s njim, pričamo kako porodica, kako ovo, kako ono. I ja rekao, KD, reci mi jednu stvar. Rekao, imamo mlad tim, dosta podsjećamo na Oklahoma. On mi je sam rekao, dosta podsjećate me na Oklahoma kad smo mi bili mladi, kada smo rasli. Ja rekao, šta se dešava? Kako da neke stvari da budemo, da predvidimo i da sprečimo neke stvari, da se ne raspadne, da se ne promeni, tako dalje. Kaže Darko, najbitnija je stvar kako će ovi svi momci da reaguju kada budu plaćeni i kada dobiju ogroman novac. Da li će neko misliti, došli smo i to je to, uspeo sam, ili će stvarno da se posvete onome što vole. Kevin Durant je fantastičan primer momka koji bez obzira na novac koji je zarađivao i na slavu i sve, on je u hali uvek, znači pre treninga, post treninga, najveći radnik, nevjerovatno, znači koliko je posvećen svemu tome. I dosta je takvih momaka. A opet ima nekolicina njih koji je majstore. Završili su potpisom i tako to. Tako je, tako je. Sad ću ja da odradim taj ugovor, ali već im je glava na nekom drugom mestu. Najveći, kao što i sami znate, oni upravo u tom trenutku sad više ne mora brinem o tome, sad stvarno hoću da se ostvarim kao košarkaš i tako dalje. Tako da individualna je stvar, ali ne vidim tu neku preteranu promenu u samom odnosu prema trenerima i tako dalje. Ne vidim tu neku promenu veliku. Ono što sam tebi rekao, dakle, olimpijski igra u Londonu, Kevin Durant uvek ulazi prvi. Uvek ulazi prvi, giba se onako lagano, krenuti specifičan hod, odmah loptu, pripali neku i verujem da je tako i dan danas. Sigurno, verujem da, sigurno, da, jeste. Evo koliko je prošlo 10 godina kasnije gde on izrastao, ja uvek kada govorim o najboljim igračima svih vremena, uvek tu ubacim i Kevina Duranta u priču, svi vole da kažu i Jordan, LeBron, Kobe, pa i onda one stare Kyle, ali meni Kevin Durant je zaista neko koga ne može da čuvaš, barem tako deluje. Jel to deluje zaista u njegovom slučaju toliko jednostavno da on sa tim šutem uvek može da napadne sa 10 metara, ako mu priđeš on će onim korekom da te prođe. To tako jednostavno u njegovom slučaju. Tako izgleda kada on igra, ali to je jedna stvar koju pričam dosta mladih igrača koji imaju veliku visinu. Ono što je promenilo karijeru Dirka Novicka, što je promenilo karijeru Kevina Duranta, jeste kada su shvatili da u svakom trenutku mogu da imaju šut, da niko ne može blokirati njihov šut. Za Dirka Novickog to je bilo onaj njegov step back, za Kevina Duranta to je iz driblinga, fade away, neki šut, ali u kakvu god situaciju da se uvale, mogu da izađu iz te situacije sa šutem. I za u njihovom slučaju sa dobrim šutem. Znači i njihovi šutevi koji su jako visoko izbačaj i koji je obrana na njima, to su opet jako visok procenat šuta. Tako da, a to dolazi kroz mnogo rada, kroz mnogo ponavljanja, kroz mnogo vere u sebe i kroz gledanje filma, znači kroz gledanje videa i učenja i svega toga. Znači to stvarno je napravilo ogromnu razliku za u njihovim karijerama. Kratko o Westbrooku, da li on zaista delao, svi smo pamtili one njegove intervjue kada se posvađa i sa novinarima, pa se svađa i sa publikom, da li nekako uvek utisak da je u stvari potpuno ti tako likovi koji deluje da su živci na terenu, da su u stvari potpuno drugačiji uživo i ja koliko njega čujem, on je zaista neko koji je posvećen porodici, koji je zaista onako okrenut tim nekim pravim vrednostima, ali tako i zaista bilo u Oklahoma. Jest, stvarno jest, znači to je osoba koja
to je jedan jedini igrač koga sam ja trenirao, kome ne treba da kažeš ništa kad se sprema za utakmicu. Znači, njegova priprema za utakmicu, on uđe u takvo stanje mentalno da je on spreman da pregazi, da ubije, bilo šta da uradi, samo da ima dobru utakmicu. I to nije 81 utakmicu, to je 82 utakmice. To je svaka utakmica koja igra takav pristup ima i to je po meni neviđeno. Ali sa druge strane, on kada je sa svojom porodicom, on kada je sa svojim prijateljima, to je potpuna transformacija. To je znači fantastičan momak koji možeš normalno da pričaš, da se družiš i sve ostalo, ali on dođe utakmica i to je to. I mi smo radili 7 godina zajedno i dobri smo prijatelji, čujemo se i tako dalje. Kada je otišao iz našeg tima, kada ja sam radio za druge timove, ja znam da tokom utakmice on meni neće se javiti. Jer on je ono, motiviše sebe, znači bukvalno, znači ovo će prođe pored tebe i neće da se javi. Jer ti si njemu u tom trenutku neprijatelj. Posle utakmice zagrliš, ti ispričaš s njim najnormalnije, ali tokom utakmice, znači, to je potpuno drugačije stanje svesti. Taj, si vidio njegovu objavu ako pratiš društvene mreže iz Pireja, kada se Olimpijakos... Ne, Durento, govoriš za Durento. A vi sad o kome govorili? Mi govorimo o Westbrooku. A, izvini, sad se spomenuo Westbrooka. Ne, sad se spomenuo Westbrooka. Ne, ceo sam za Kevina Durenta, da. Zaborio sam se spomenuo Westbrooka, pa je zapalili su baklje. Pa je on to sve snimio i napisao Apokalipsa. Da. Jer je bio na toj petoj utakmici. Bio je u Monaku. Bio u Monaku da gleda, i onda je tamo je ipak, ne možemo da kažem, pozdravljena atmosfera, ali kad odeš u Pireje, je malo drugače. Bukvalno... Mi smo se šalili dok smo radili Euro Final Four, šta je bilo da je Monako prošao. Znači, jedno 20 ljudi koji sedi pored terena i tapše. Da. Darko, tvoj prelazak u Phoenix. Dolaziš u jednu ekipu koja ima Bukera, koja ima Ejtona, Monty Williams, novi trener. Da li si ti to video kao neki novi početak? Da li je to onako bio neki novi izazov? Ili je možda ostao neki žal za Oklahoma? Nije bio žal. Mislim da ta neka faza tima borbe za titulu se polako privodila kraju. I nekako sam želeo i sam neki svež početak, ekipu koja tek raste, mladu ekipu. U tom trenutku Phoenix je bio druga najmlađa ekipa u ligi. Imali smo veliku sreću da potpišemo Rikija Rubija, koji je bio fantastičan za nas te sezone. Nekako krenuli smo potpuno, znači, od nule. Ušli smo tamo, momci su želeli, znači, promenu. Booker, koji je u tom trenutku bio u svojoj petoj sezoni, gde nikada nije imao pobedničku sezonu, nije bio u play-offu. Jednostavno, postala je strašna glad u Phoenixu da tim bude uspešan i da se bori u play-offu. Tako da jako lepe me memorije vezuju za taj period i rada sa Montim Williamsom i sa igračima u timu i Dario Šarić i Mikael Bridges i Devin Booker i stvarno mi je bilo... Cameron Payne je bio tamo, tako? A ne, Cam Payne-a sam ja trenirao u Oklahoma. Da, u Oklahoma. I on je došao kad si ti prešao u Memphis, tako? Ne, potpisali smo ga tačno za Bubble, za mehur koji si igrao tamo za balon koji si igrao u Orlandu. Tada smo ga potpisali. Nije bio na početku sezone, ali je odigrao poslednjih 8 utakmica za nas i odigrao jako dobro, tako da je produžio ugovor posle toga. Da. Ali jako interesantan grad, znači grad koji je 4 miliona, 5 miliona stanovnika, koji ima profesionalni fudbal, profesionalni bejsbol, golf tereni na svakom ćošku, ali grad koji mnogo, mnogo, mnogo voli Phoenix Suns kada su uspešni. Znači, početak sezone to je bilo, nema navijača, to je, ne znam, poluprazna hala, slaba podrška i polako kako se tim dizao, znači interesovanje u gradu je postao tako da je ono, stvarno se je videla velika, velika razlika. Znači, oni su bukvalno želeli, tako je. Godinama su želeli, godinama su patili jer nisu imali dobar tim. Tako da jako lepo me iskustvo vezuju za tu sezonu provedenu u Phoenixu i za sve ljude s kojima sam radio. Da, kratko o Monty Williamsu. Dakle, mi smo čak i pričali malo pre toga, on zaista deluje kao neka dobričina i deluje pritom kao trener kome zaista samo treba dati šansu na stranu, ono što je naravno bilo dok je bio u New Orleansu, ali nekako se ovde delovalo da su se poklopile kockice baš za njega u Phoenixu.
Jesu, i nekako i njegov trenerski razvoj je stvarno došao na, na neki drugi nivo. Ovaj, Monti je fantastična osoba, fantastičan prijatelj, jako pobožan, porodičan čovek. Stvarno, znači, ne postoji osoba koja će reći jednu ružnu reč o, o njemu, ali ovaj, i on je imao transformaciju kao trener od svog prvog posla glavnog trenera kada je bio u Pelicansima, gde je proveo 5 sezona, gde je bila apsolutna kontrola, svaku akciju on zvao, na treningu samo njegov glas i tako dalje, tako dalje. Ovaj, on je došao do toga da mnogo više prepusti igračima i svom stručnom štabu. Ovaj, stvarno mi je bilo uživanje da radim sa njim, znači ja sam bio zadužen za napad, Willy Green, sadašnji trener Pelicansa, je bio zadužen za odbranu. Znači, mi smo imali dane kada ona kaže, kao umorni su od mog glasa, kao danas vas dvojica, ne smete čujete moj glas. Sad mi pokazujemo film i on kao je, kao šta ćemo sad, kao i vežbu, okrećemo se ka njemu, on kao, ja ne, danas ne pričam ništa, šta god vi hoćete. Znači, ovaj, stvarno imao veliko poverenje u nas i... Osjetiš se dobro, osjetiš se i, naravno, i ne zlopotrebljavaš, nego si posvećen poslu. Tako je, tako je, nema tu nikakve zlopotrebe, znači radiš za čoveka koga, koga voliš i poštuješ i daje ti takva neka ovlašćenja u radu, stvarno se osjetiš korisni, znači maksimalno si u svemu tome. Ovaj, i eto, u toj prvoj sezoni smo imali malo slabi početak, pa bolje u sredini, onda je krenula korona i ovaj, kada smo se vratili u Orlando da odigramo taj bubble, onda smo imali 8 vezanih pobjeda i već se tu naziralo šta se sprema sa, sa tim timom, znači i samopouzdanje igrača i sistem koji je postavljen, sve nekako počelo da, da dolazi na svoje, na svoje mesto. Ovaj, tako da bilo je, bilo lepo iskustvo. Znaš, ovaj motor Phoenix Sunsa iz mog perioda, tamo pre Drugog svetskog rata, Kevin bio Johnson. Je Kevin Johnson, da. Ja, znaš da je bio gradonačelnik Sacramento? Znam, da. Znam, pa on je navodno i sačuvao Sacramento u Sacramento u onom da periodu da kada... ne otuđe. Da, ali u, bilo je mnogo tih perioda kada su hteli da uzmu Kings iz Sacramento, onda je tad rekao, ne znam, je onda bilo neko slavlje, nešto. Mislim da je još uvek uključen u politici, tamo je još uvek tamo... Nije gradonačelnik, verovatno je u politici, da, čim je izabrao taj put. Ali vrlo interesantno, jedan od retkih koji je otišao u tom smeru. Po čemu pamtiš prvo Kevina Johnsona? Šta ti u glavi kad kažeš Kevin Johnson, šta je prvo što ga se setiš u njegovoj karijeri? Košarkaš? Ne, sve, misliš nešto specifično što je radio? Pa da, ono zakucavanje preko Leđuvana. Između ostalog, da, jeste, kako da nije. Ali, ali bio je stvarno, da... bio je stvarno i drzak, onako pozitivno drzak i koristio je svu svoju brzinu, nije imao neku impozantnu visinu, ali sve što je radio i mislim da je Sansi su bili prilično konkurentni tada. Ja sam ih voleo negde u nekom segmentu. I mislim, tada smo znali sve o svakom igraču, a on je bio ipak perjanica Phoenixa. Kako ono si imaju danas prema Barkley u Phoenixu? On je sad postao onako, ajde da kažem, da me ne ljudi pogrešno i da se Barkley ne uvredi, ali on je postao cirkuzant. Njega pamte kao jednog fantastičnog igrača koji je bio toliko dominantan, zato što ove nove generacije njega vide kao čoveka koji onako sprda se po ovim programima, ima dobre šale. Nekako mi deluje da je čak i njegova i Šekova karijera koliko su bili fenomenalni da neko u drugom planu. I generalno, jer se ljudi vraćaju na, na te Sanse sa, sa početka 90-ih? Pa, definitivno. Znači, ja dok sam živeo u Phoenixu, tamo dosta je u gradu, samo su dosta pričali kakav je nekada Phoenix bio, kako se borili za titulu. To je tim koji, ja mislim, 53 sezone u NBA-u nikada nisu osvojili titulu. Sa Montijem su uspeli da odu ponovo u veliko finale. Ovaj... sigurno da, da starije generacije te kako znaju i te kako poštuju, a mlađe generacije mislim teško da im je potrebna svuda, edukacija. A, teško je nekome ko nije gledao Michael Jordana da, da, no, da ukapira zašto je Michael Jordan najveći svih vremena. I sve te priče kako bi oni danas njemu ovako ili onako, ovaj, ovaj, volio bi da postoji ovaj mašina da putuje kroz da vreme, može, pa da, pa da se vidite kada je imao 28 ili 30 godina kako je to izgledalo. Ali ovaj... mislim da ga jako ozbiljno shvataju kao i bivšeg igrača. On, ono, opet pričamo o tome, dosta svega, svega toga je show. Znači, i on, i Shaquille O'Neal, ovaj, pitanje je koliko se oni sami pripreme za neku emisiju. Sigurno to, se pripremaju, pa naravno. Vidite kako se spremaju, ovaj, pola igrača ne znaju ni imena i tako dalje, ali, ali su zabavni, ja, oni ljudi žele to čuje. Da igra, ovaj niko nema pojma. Pa da, oni ono, vole, vole, ljudi vole da, da ona imaju neku laku konverzaciju koju oni imaju i to, je, to im je super. Ali vidiš, ovde si izneo nešto što, o čemu smo pričali, vezano, a vezano je za, za, za naše,
za naše podneblje. Ugovori su bili na 4 godine svoje vremena. Nije bilo igrača koji je potpisivao kraći ugovor. I to je upravo ovo. Sad ti 5 godina ide tavoriš, boriš se za nešto, onda odjednom jedne godine to se pokrene kao prošlo i onda Feniks, evo ga ponovo, na nekom putu ka vrhu. Nama deluje odavde to neobično, a u stvari postoje tačno neki delovi koji su strategija kluba kada se rešava tih dobrih igrača, kada dolazi neki mlad, da bi pa onda naprave neki period. Mi, nažalost, živimo u instant društvu gde mora sve danas. A tamo se neke stvari rade danas za period koji dolazi. I verujem da si učestvovao u svemu tome u svakom timu u kojem si bio. Postoji planiranje tima, ali isto tako NBA Liga sa svojim pravilima potiče to. Jer nikome ne bi bilo interesantno da imaju period da je samo borba svake godine. Znači, čak i poslednja ova, znači Cleveland jedno vreme i Golden State, svima su kao opet ćemo igrati. Nije interesantno dok ne dođe do finala. I NBA želi da napravi kroz taj sistem i drafta i pomeranje igrača i koliko imaš pravo da potpišeš igrače i ta luksuzna taksa i tako dalje. Žele da naprave ligu koja će biti kompetitivna. Njihov san je da imaju svih 30 timova koji se bore za nešto. Zato je nastao i ovaj play-in, da proširi umesto 8 ekipa, 9 ekipa koji se bore, da prošire to na 10, 11, 12 timova koji se bore za nešto, da uđu potencijalno u play-off i tako dalje, da smanje razliku, da nema razloga da tankuješ, da bi onda imao bolji draft pick i tako dalje. Ali tekako moraju da zaštite tam, naročito te manje markete, da im daju šansu. A pravila su takva, kada potpišeš taj prvi ugovor, to je 4 godine, i onda tim ima pravo da te potpiše na još 5 godina. Što znači, garancije da će jedan vrhunski klinac da bude u timu 9 godina, daje ti period do 9 godina da ponovo budeš kompetitivan. Već, znači, kada ta se završi 8-9 sezona, svaki rad želi da bude, hoću da osvojim, hoću da ostavim neki trag, znači, hoću da budem u dobroj ekipi. Ako im ti tada ne obezbediš i oni postanu neograničeni slobodni agenti, pa ode majstor, ode potpisat će negde gde može da se bori za titulu. Ali vidiš, to je interesantno, i sad ovo što si rekao prvi put razmišljam, da, Boston i Lakersi godinama, Boston i Lakersi, mislim, uživali smo i u tome, jer su tu stvarno bili najbolji igrači, ali niko nije mogao da se prikači u tom periodu. 12-13 godina, to je bilo trajalo nešto, da. Koliko hoćeš. Ali opet to posmatramo kroz jednu vrstu biznisa. Dakle, oni žele da to sve bude, da svaki navijač oseti tu tenziju, mogućnosti da njegov tim, ako ne danas, a ono za određeni broj godina, pa ovo što kažeš, nema publike, pa odjednom počne da se puni, kako krenu dobri rezultati. Tako da, oni to posmatraju zaista sa svih aspekata. Evropska košarka ne može to da isprati. I nikad ne možemo da napravimo kopiju iz 1000 razloga, ali to je nešto što NBA zaista odvaja od svega ostalog, od svih ostalih sportova. A znaš kako, mislim da i ne treba se pravi kopija. Ne treba, slažem se. Treba bude NBA. Tako je, ja pričam sa dosta ljudi tamo, kao kako bi funkcionio sa NBA da dođe NBA u Evropu. Pa znaš kako, igrao bi Real Madrid sa Lakersima i nikoga ne bi to interesovalo u Evropi. Ali Real Madrid igra sa Barcelona, znači traži se karta više. Tako je. Znači to je neki lokalni rivalitet, to je neka tradicija koja postoji jako dugo. Šta sad mene interesuje da Zvezda igra protiv, ne znam, Milwaukee-a? Koga razumeš? Biće interesantno tu jednu utakmicu. Tako je, a treba da gledaš takvih utakmica 41 kod kuće i treba to da platiš jednu određenu cenu koja nije košta. Nije malo. Ali jednostavno drugačiji smo i ono što mi treba gledamo da je evropski taj produkt, da je evropska košarka da bude bolja, ne da budemo kopija nečije. To. Dobra rečenica. Ima puno pitanja gledalaca, ali ajde samo da završimo ovaj posljednji deo koji je i najzanimljiviji, ajde da kažem. Dakle, za Memphis? Za Memphis. Došli smo do Memphisa. Darko, ti si prvi pomoćnik u timu koji je bio apsolutno najveći hit lige. Ja i ti smo pričali malo pre toga. Mislim da niko nije verovao, da li ste vi u timu verovali da možete da napravite onakvu sezonu, regularnu sezonu i da u play-offu budete na kraju ravnopravni sa kasnije postavilo se šampionom? Znate kako, ulazak u svaku sezonu je onako interesant. Svi misle, u septembru mesecu svi timovi misle da su odlični, svi misle da su dobri, svi misle da će biti bolji nego prethodne sezone. Međutim, od samog starta, kada sam se priključio ekipi, ovo je moja druga sezona, ulazim u treću, znači to je fantastična jedna atmosfera unutar same ekipe. Znači, oni su stvarno tim, naši momci su stvarno tim, tu nema ljubomore,
Tu je svi apsolutno priznaju da je Ja Morant prva zvezda tima, svako ima svoje mesto u timu i svi žele da pobede. Tako da, da od prvog dana ta činjenica je činjenica da naš tim nikoga ne priznaje. Znači, nikoga ne priznaje da ste vi bolji od nas. Znači, ne postoji nikakav strah, ne postoji ništa. Znači, svaku utakmicu mi lozimo i svi verujemo da možemo pobediti. Da možemo pobediti i Lakers-e, i Golden State, i Milwaukee. A samopouzdanje je jedna opasna droga. Tako da tog samopouzdanja stvarno nam ne manjka. I naši momci stvarno, ove godine smo bili drugi najmlađi tim u ligi. To je, znači, takva borba za svaku utakmicu. Znači, mi imali smo možda dve ili tri utakmice u cijeloj sezoni gde smo, da nismo odigrali na vrhunskom nivou i da se nismo borili. Sve ostalo, znači, svi nam daju taj kompliment kao, borite se fantastično svako veče, jer mi stvarno igramo svaku utakmicu kao da je poslednja utakmica. Stvarno, dajemo sve od sebe. Tako da... Ali tim je veliko zadovoljstvo da radiš u takvom timu. To ti daje i motiv i tebi. Apsolutno. I naš glavni trener je mlad trener, ali fantastičan trener, fantastična osoba i trenira ove momke i stvarno ih drži onako u dobroj disciplini i oni to jako dobro prihvataju. Jer dosta ovih momaka ne znaju za drugo, znaju ono što mi radimo, ne znaju kako je na drugim mestima i da li je strožije ili ovako ili onako ili manje strožije, ali stvarno poštuju ono što radimo. Postoji velika vera i poverenje jedni druge, stručni štab u igrači, stručni štab i naravno tu je naš front office koji radi fantastičan posao, da dovode prave momke, da dovode prave ličnosti, sve to zajedno kada se stavi. Onako, dobije se ovaj rezultat. Tako je, dobije se ovaj rezultat. Znači, ali rekao si nam pred početak da si produžio ugovor. Jesam, produžio sam ugovor, nećemo na koliko i šta ćemo, nećemo detalje, ali ostajemo do daljnjeg tamo. Ja sećam da kada sam vidio tu informaciju da si prešao iz Phoenixa u Memphis, da sam razmišljao, pa čekaj, što Phoenix ima perspektivni tim, tako mi je tada delovalo. Ne perspektivni tim, nego tim koji ima veći domet. I onda takav bum sa Memphisom nekako deluje da su se u tom slučaju baš složile kockice kako treba. Pa jesu, ja sam imao priliku ranije da jako dobro upoznam Memphis, jako moj dobar prijatelj je radio kao trener odbojke na Memphis univerzitetu, Marko Majstorović. I to van sezone sam dolazio kod njega u posetu i onda mi je on pokazivao delove grada i tako dalje. Centar grada u Memphisu nije preterano atraktivan, a svi timovi odsedaju tu i onda kada si u NBA ne znaš ni za šta drugo sem to, ali kroz neko prijateljstvo i druženje sa njim upoznao sam sve šta taj grad može da ponudi. To mi je bila onako jako bitna stavka u odlučivanju. Druga stavka je jer sam poznavao i glavnog trenera i verovao sam u projekat i u mlade momke koji su tamo. Bila mi je nekako, za mene bar je bila ta prirodna odluka i pomerio sam se sa mesta drugog pomoćnog da postanem prvi pomoćni trener. Tako da sve to zajedno ako dalo mi je dosta neke vere da donosim pravu odluku. Kratko za Memphis, mene drugar vodio po Memphisu, odnosno odveo me do kuće koja je onako polu raspadnuta i rekao je, mene ovdje tata stalno dovodio kad sam bio mali i rekao mi, jel vidiš ovu kuću, kuća, kažem ti, koja je samo što se ne sruši, kaže, ovdje je Penny Hardaway odrastao i vidi šta je napravio u svojoj karijeri, jako je mogao da bude još veći igrač. Jesi imao možda neke kontakte sa Pennyjem? Nažalost, pokušavao sam da odem na neke utakmice, ali ovo sve sa COVID-om i sve je jako, jako bilo teško i pritom oni igraju u istoj hali gde i mi, ali uglavnom prave raspored tako da igraju utakmice kod kuće kada smo mi na put. Tako da nadam se da će nas se ukrstiti putevi. Kada smo već kod COVID-a, imam još jednu priču za Darka. Znaš kako bolesno. Da, kada je Taylor Jenkins bio bolestan, Darko, ti si vodio Memphis kao prvi trener, koliko utakmice? Četiri utakmice. Četiri utakmice, tada je Memphis bio u neverovatnom nizu i ono što sam tebi možda i rekao, kakav je Darko gospodin i kakav je car sada kada je, ajde da kažem, bukvalno onako njegova karijera otišla u nekom fantastičnom pravcu, isti apsolutno kakav je bio pre 20 godina. Ja sam mu poslao poruku u tom trenutku kad sam vidio da je postao glavni trener, poslao sam mu poruku, Darko, čestitke, sve najbolje, želim da svaka čast na seriji. Tako nešto najjednostavnije, možda dva reda. Gledam Golden State Memphis i vi ste Golden State pobedili, tako? Kada si to vodio, to je bilo kod kući ili... Kod kući, kod kući, da.
I sada, znaš kako je to kod nas? Kod nas je to 6-7, ja već ustajem ono 6:30-7 i sada ide konferencija za novinari i Darko priča. I završava se konferencija, a ja sam sve vreme video, znači ja sam poslao nekoliko sati pre utakmice, vidim da je na WhatsAppu jedna ona štiklira. Kako je završio konferenciju? Ja odim tako je stigla poruka. Stigla poruka. Luka, hvala ti puno i sve. Znači, prosto, kažem ti, neverovatno, pazi, pobediš Golden State, koji je tada bio... I zanima ti šta piše Luka. Tako je, pa, posle toga, kažem ti, konferencije koje svakam u čas baš lepo, javit će se, možda pogledam telefon, javio se. Mojotor, Darko, se ali jedno pitanje koje me zanima, zato što faktički, to sam pričao sa Igorom godinama i uspeo dođe da bude prvi trener. Gde postoji taj neki otklon prema stranim trenerima, što je evidentno, i koliko uskoro možda postaneš ti neki Amerikanac da te tako doživljavaju, pa da možda i dobiješ jednu šansu. Da li razmišljaš o tome? Znam da jesi zadovoljan ovom pozicijom, ali ja mislim da uz ovo što si rekao za reprezentaciju, to je onda ostvarenje onog još luđeg sna koje stvarno neko iz Srbije da mašta, nije da domašta, ajde do reprezentacije i možeš, ali do prvog mesta u NBA ligi. Da li postoji neka šansa? Kako to ide? Da li se čeka neke godine? Kako stvari funkcionišu? Sigurno da postoji šansa. Postoja je jako dugo godina i postaje otpor prema internacionalnim igračima. I da kažemo neko nipodaštavanje internacionalnih igrača. Pa ti neki momci su uspeli da se dokažu i pokažu i da naprave karijere i da pokažu da su podjednako dobri ili bolji od njihovih igrača. Došli smo do toga da od pet igrača koji su kandidati za MVP-a lige, četvorica su internacionalni igrači. I Jokić, i Embiid, i Adetokumbo, i Luka Dončić. Znači, to je fantastična stvar. Sad, što se tiče internacionalnih igrača, internacionalnih trenera, situacija je, da kažemo, slična. Znači, oni... Mislim da živeći ovde u Evropi i živeći sada tamo u Americi, mislim da Evropa ne ceni dovoljno dobro, niti razume dovoljno dobro Ameriku, a isto tako Amerika ne ceni dovoljno niti poštuje Evropu. Da li u Evropi ima glavnih trenera koji bi taj posao mogli da obavljaju? Apsolutno. Ja sam ubeđenja da taj najbolji niz trenera koji su u Euroligi su i tekako sposobni za to. E sad pričamo o tome da je to jedan specifičan posao, drugačiji odnosi, drugačije obaveze, drugačiji trening. Sve te stvari dovode do toga da li neko će dobiti šansu. Šansu će neko dobiti pre ili kasnije. Igor je dobio šansu i bio je u Phoenixu. Nije najbolja šansa koju je on želeo i koju smo svi želeli, ali se desilo to. Kada će se to desiti za mene, apsolutno radim na tome svakoga dana da budem i bolji trener i bolji lider i da učim svakoga dana. Mislim da je tu malo i u Božjim rukama i ono što je do mene, da budem spreman da kada se taj trenutak desi, da taj posao obavim na najbolji mogući način, da bih i nekome drugom otvorio vrata, potencijalno možda direktno iz Evrope. Da li, nekako mi deluje, ne da mi nekako deluje, nego je sasvim logično da je tebi ipak sada mnogo bliže sve što se dešava posle toliko godina i sad kad bi uzeo najboljeg iz Evrolige, njemu je potreban proces prilagođavanja. Ti si ipak neko ko je iz njihovog sistema i onda oni mogu da gledaju i na to drugačije. A u skladu s tim što si rekao, verujem da ovi igrači otvaraju ta vrata i trenerima da se malo više obrati pažnje na njih, internacionalnim trenerima. Za sada se otvaraju vrata, ali više za pomoćne trenere. Sve više, NBA timova zapošljava internacionalne trenere. Eto, interesuje ih kako se to radi u Evropi, neko drugačije ima mišljenje. Neku novu informaciju. I to su fantastične stvari. Jako mi je drago da je i Deki Milović dobio šansu u Golden State-u. I osvojio titulu. I Pera Božić još uvek u Americi. Jeste, Pera Božić još uvek sa Antonijom, s njihovim timom u Ostinu. Ivo Simović je rekao, dobio je na UCLA. Divne pozicije. Pa jeste, sve više i više ljudi dolazi odavde i otvara neka vrata i pravi neke rezultate tamo i Bogu hvala, svi ti ljudi koji tamo rade su jako kvalitetni ljudi i ostavljaju dobar utisak, tako da mislim da će prirodno to doći. Da li će to se desiti za godinu, dve, tri, pet, sam Bog zna. No, mi ti držimo palče. Hvala. Da, i nadamo se da će taj trenutak doći.
Što pre. Darko, pitanje ima puno, ali ajde samo da se kratko zadržimo. Neki od vas su već pitali, dakle, mnogo priča oko Ja Moranta. Da li ti on deluje to što je Kevin Durant rekao tebi da recimo će on ostati na zemlji, mada on je već sada superstar, dakle, o njemu se priča. Evo ti me ispravi, da li je možda bio neki američki košarkaš koji je bio bliži priznanju MVP od Ja Moranta? Meni se čini da nije, kada je bilo onaj MVP key leader. Znači, momak deluje da je s obe noge sada na zemlji, koliko god skače i koliko god deluje kao da se odrazi sa trampoline. Jel ti deluje da će on biti lice franšize? Šta generalno misliš o njemu? Fantastičan momak, veliki radnik, obožava košarku. Znači, ako imalo pratiš šta on radi, znači, Ja ne stignem kao trener da pogledam toliko utakmica koliko on pogleda dnevno. Znači, on prati i žensku košarku i nećeš verovati, ali prati i borac iz Čačke, jer je njegov saigrač sa Murray State-a, sa univerziteta, igra u borcu iz Čačka, pa je prati i njihove utakmice. Ja sam, da li je moguće? Pa stvarno, znači, on obožava košarku i znači, ne postoji košarkaška utakmica koju on neće pogledati sa interesovanjem. Veliki je radnik, dobra porodica. Mislim da novac njega neće promeniti uopšte i veći ugovor da ga neće promeniti uopšte, da će ostati čvrsto sa dve noge na zemlji i da će nastaviti svake godine da bude sve bolji i bolji. Da, delo mi da je možda kod njega proradio malo inat na toj, u toj draft generaciji. Zion je naravno bio, samo se njemu pričalo. Opet RJ Barrett je došao u New York Knicks, što sa sobom nosi neku posebnu priču, iako je bio treći, iako je bio iza Morenta. I ajde i povreda naravno Zion, ali nekako je on baš izleteo i eto, i mi se odavde nadamo da će zaista njegova karijera ići u tom pravcu u kojem ide. Pričali smo o Jaren Jacksonu junioru, dakle on je trenutno povređen i bit će tako dugo van terena. Mene ono što zanima, Steven Adams, nekako u svim tim klincima koji trče u toj nekoj ludačkoj košaci, on je nekako tu kao neki šraf, onako mir, unosi mir u ekipu. Da li je tako i iz tvojeg ugla? Jeste, Steven je momak koji dolazi sa Novog Zelanda, koji je jedna vrlo specifična kultura. Ja sam imao priliku da budem gost na njegovom kampu, dok smo zajedno bojice bili u Oklahoma City-u. I tek kada sam otišao na Novi Zeland, mogao sam da razumem dosta stvari o njemu. Da vidim kakva je to kultura, koliko su oni u stvari kao zajednica svi povezani i koliko je tu dobrobit zajednice mnogo bitniji nego dobrobit individue. I to se i tekako kod njega primećuje kada igra. Znači, on više voli asistencije nego da da svoje poene. A pritom je jedna telesina, jedna zver koja je na fizički najjači igrač u NBA. Da, da, fizički, da kad bi onu loptu stisnuo da bi... Pa ima neki snimak, on kad stisne nekog igrača, kad počne neko koškanje, pa ga ne pušta po dva minuta. Ja mislim da ne može da ga pusti. Da, ali je to korektno. Znaš koliko imaš tih, recimo, kad neko pada preko njegovom žrtvu i kožu da ga zostavi, da ne padne. Zaista deluje kao neki dobrica, iako je... Jeste. Fizički od udara od toga. Vi imate posebno ono zato što ste dugo radili u Oklahoma i sada ste opet ovde zajedno, nekako deluje da ste obojica sada na pravom mestu. Jel on priča uopšte? On deluje kao da malo govori, da... On ne govori na terenu, jako je fokusiran na ono što radi, pokušao da bude, jednostavno takav mu je mentalitet, da. Ali van terena je jako opušten i obožava srpske kolače, mogu ti reći, tako da imao problem ponekad ga izbacimo iz kuće, da ne pojede sve, ali je fantastična ličnost i nama mnogo znači kao mladom timu da imamo nekoga koji je veteran, da kažeš, i dalje mlad, ali veteran koji je prošao određene stvari. Dosta razgovara sa mladima igračima, objašnjava im šta i kako treba. I podređen njima u svojoj igri. Tako je, daću ti jedan primer. Početak sezone pre nego što je on došao, svaki NBA, taj trenažni centar ima i jacuzzi, taj cold tub i zaporavak i ovo i ono i saune. To je jako, jako mali broj igrača koristio kod nas. Jednostavno, mladi su, osjećaju se dobro, završe i ono. Šta će mi ovo? Šta će mi ovo i zapale? Međutim, kada je Steven došao, malo po malo, jednog, pa drugog, pa trećeg, mi smo pred sam polazak, odlazak u finale, imali čitav tim, kupio oko sebe i svi ti momci su ostajali
dodatno vreme da rade na svom telu i na oporavku i na pripremi i tako dalje, stvarno je ovaj odličan uticaj ima na naše mlade igrače. Ja, sve smo te, mnogo smo te toga pitali, ali vjerojatno će biti među pitanjima, ali kad kažeš slobodno vreme, koliko u stvari imaš slobodnog vremena kad traje sezona? A, tokom sezone jako malo. Tokom sezone, ovaj, ja uvek kažem u NBA-u ne postoji trenutak kada ti kažeš e, završio sam sve što imam da završim. To traje. Uvek postoji utakmica više, uvek postoji neki analitički dokument koji treba da radiš, uvek postoji posao. Znači, samo onog trenutka kada odlučiš e, neću više da radim, u tom trenutku možeš da izdvojiš i da imaš neko slobodno vreme. Ali to te čeka sutra. Tako da trudim se da izbalansiram taj neki porodični život, da budem sa suprugom i sa sinom i da da opet odradim najbolje što mogu svoj posao i da se spremim za svaki trening, za svaku utakmicu, ali tokom sezone jako u sva putovanja, u sve utakmice koje igramo jako malo slobodnog vremena ima. Darko nam je došao bukvalno sa letnje lige i dakle ni ovaj, ajde kažem, period sada nije opušten, dakle nema, ima dosta posla. Kenny Lofton Jr., samo se o njemu priča, kakav je tvoj utisak, dakle on nije biran na draftu, a toliki je hype oko njega, da li je realno očekivati da on već naredne sezone možda, naravno da je letnja liga posebna priča, ali ne znam da li se sećaš, ali on je onaj, ja i ti smo ga čekali na tarisu jednom, sa prošle godine do 19 godina američke reprezentacije, on je čovjek koji ne deluje kako šarkaš, a sve rešava glavom. Dakle, neko ko je toliko inteligentan, a kažem ti, deluje da ima jedno 30 kilograma više. Jesi imao priliku možda sa njim da ostvariš neku komunikaciju, da vidiš zaista kakav je taj momak? Da, bili smo sada zajedno na letnjoj ligi u Las Vegasu i Utah, jako talentovan momak, jako talentovan igrač, on će biti početak sezone na tom ugovoru na two-way, tako da biće sa nama, biće sa razvojnom ligom, ali potencijal je neminovan i mislim da će naći svoje mesto u NBA ekipi, da će biti sa nama u nekom trenutku. Sada šta treba da se radi, treba da radi na svom telu, treba da nauči NBA, treba određene stvari da prođe tu kroz iskustvo određeno, ali fantastičan talenat, momak u koga stvarno svi u klubu verujemo, i zaista sam ubeđen da će on imati jako dobru karijeru u NBA-u i da će ostati dugo vremena sa nama. Darko, krećemo sa pitanjima. Ono što ljude zanima opet povezuje ovde sa Partizanom i Zvezdom. Tvoje mišljenje o Danteu Exumu i Shabazzu Napieru iz tog NBA ugla. Pošto su naravno Exum je već u Partizanu, priča se mnogo da će Napier doći u Zvezdu. A Dante Exum je, ako se ne varam, bio je peti pik na draftu. Znači, to je atletski, jako sposoban igrač. Došao je u tim Jute, koji je pravio tim za neke šampionske poduhvate. Radio je sa jako ozbiljnim trenerima, sa Quinn Snyderom u Juti. Međutim, dok je bio NBA, nikako nimao sreće sa povreda. Da, znači, non stop je bila neka povreda, nisam siguran detalji šta je bilo u problem, ali to je bilo, igra 5 utakmica, nema ga 10, igra 10, nema ga 5. Mislim da sve te stvari su iza njega, mislim da je sazrelio i košarkaški i njegovo telo da je sazrelio. Tako da mislim da je to jako dobro pojačanje za Partizan i to njegovo iskustvo igranje sa Barcelonom će mu i tekako pomoći u tom nekom sledećem koraku i igranju za Partizan. Shabazz Napier, mislim, ovo je neke... Shabazz Napier, da, kada je došao u NBA, on se borio tu kao backup playmaker da nađe svoje mesto u ligi, igrač koji je sposoban da uđe u seriju šuteva, da veže 5-6 trojki za redom, jako brz, inteligentan, dobar playmaker, mislim da je on onom pun pogodak. Ako dođe. Da, ali mnogo, toliko se priča da je sad glupo da ne dođe. Odjednom Shabazz Napier. Ne, sad on možda ako neće, ali mora. Mora. Luka piti Darka da uporedi Westbrooka i Morenta. Atletski dva fantastična igrača,
ali toliko različita u svojoj igri. Westbrook je skoro celu svoju karijeru posvetio samo tome da igra na svoje fizikali. Veći je, fizički dosta jači, uvek igra iznad obruča, zakucavanja njegova i tako dalje. A Ja Morant je malo niži, naravno fizički dosta ovaj manje kilaže, manje mišića, ali isto tako jako ovaj inteligentan i radi na svojoj igri, svestan da konstantno mora da unapređuje svoju igru. Da mora koristi i glavu više. Tako je, jer ono, svaki put ići da zakucaš preko nekoga ko ima 150 kg i visoki 215, u nekom trenutku se malo i umoriš od svega toga, tako da radi dosta da proširi svoju igru. Mnogo lepih poruka, ali evo jedna koja mi se dopada. Pozdrav dobri ljudi, evo juče uz COVID i izolaciju, sad sam otkrio vaš podcast i hvala vam, prekraćujete mi vreme na zabavan način. Želimo da se oporavi što pre. Tako i drago nam je što pomažemo bar na ovaj način. Kuzma, pitaju tebe za Papa Petru. Već svi ovde, ovi naši, ajde da kažem provereni, kažu da će sutra biti predstavljanje. Da, kažu da je potpisao Partizan. Dobro ga poznaš iz mečeva za Zvezdu. Da, gledali smo mnogo. Ja mislim da je on jedan od igrača koji odudara u onom u celoj ideji njegove igre, od svega što smo gledali ostatka Panathinaikosa, u čast nekim izuzecima. Mislim da je igrač koji je zaista taj tim doživljavao kao svoj i borio se na sve moguće načine da se pobeđuje, ali imao je jednu onako grupu igrača koje to baš nije zanimalo. I mislim da je ovo njegov iskorak da u takvom nekom maniru nastupi u Partizanu. Znači da ne bude sad on je došao da bi nešto, jedan deo radio, nego da bude igrač koji će biti ono što je želeo da bude u svom timu. Ako se to poklopi, bude iskorišćen tako, ja mislim da može mnogo toga nego što su sami poeni. I mislim da u nekim timovima, kada se timovi prave, jedan takav Papa Petru je potreban da bi tim funkcionisao. Tako da meni je drago što uopšte, aj sad pričamo drago, nedrago, nego je neverovatno šta se dešava, o kojim imenima pričamo u ovom prelaznom roku koji je potpuno drugačiji od svega ovoga do sada. Meni bi bilo draže da je Papa Janis, kad sam već kod nekog pape, da se on nekako... Dobro, da, naravno. Dakle, Papa Janis, kažem ti, delo da nema šta da baciš, a da on ne uhvati tako. Svakako, da... ali i on je imao takvih neverovatnih stvari, da da 10 poena, pa ne dobije loptu u narednih 25 minuta. Niko ne obrati pažnje na njega jer uopšte nema sistema igre kao tako. Ali ono što me najviše oduševilo kod njega, pričao sam ti kada je bio prozor Fibin. Da je igrao, da je otišao s utakmice. Kažem ti, pojedem, vratim se i sad vidim Panathinaikos onu u dresu. Ne znam kako je uspeo iz hala do hala dođe. Da je igrao i u istom danu. Pa u istom nekoliko sati. Ima jedno pitanje, Bojan nam je pisao, on piše na e-mail, pa je jedan od retkih koji tako piše. Bojan pita, ovo za Zvezdu i Partizan ćemo drugom prilikom. Svi mi koji smo pratili NBA ranije i konstatujemo da je nikad više novca. Međutim, NBA funkcioniše na toj bazi, jel tako? Oni imaju puno para i onda te pare moraju da se potroše. I otuda i ugovori koji su ipak, ne mogu kažem nerealno, realni su u odnosu na tamošnje zarade celog sistema. Kako ti doživljavaš taj skok cena? Da li se uopšte o tome priča ili je to uvek bila neka priča koja imala svoj odnos kad je bilo 3 naprema 2,5 miliona, pa i sada. Da li je u stvari to nešto što je tamo se podrazumilo i ne obraća se pažnje na tako nešto? Evidentna je razlika. Promene se dešavaju, znači velika je razlika u odnosu na pre 10 godina kada sam došao u NBA i sada. Znači, kada se malo premota film, u Oklahoma City na produžetku ugovora nije ostao James Harden, a ponuda ugovora bila je 62-64 miliona, razlika je bila znači 2 miliona i čovjek nije ostao. Podrži ugovor, da. Znači pričamo znači to sada su znači malte ne kikiriki u poređenju sa ugovorima koji su... Sad se Harden odriče nekih 17 miliona, piše, dakle sad... Tako je, znači sasvim je drugačija priča, ali ono što se desilo, desio se novi TV ugovor i gde su ušao je novac koji, ja mislim, skoro 10 puta veći nego što je bio. To je jedino objašnjenje, nema i to sad. Naravno, i ekonomija je takva bila da cene karata su skočile, da prodaja dresova je skočila, jednostavno taj revenue koji se ostvaruje svake sezone je sve veći i veći. To je I samim tim se podižu, nema tamo štednja neka. Pa ne, nego postoji ugovor između Unije igrača i...
vlasnika klubova. Znači, to je ono što je postajalo lockout i tako dalje, pa su oni te probleme rešili, doveli su do toga da sada lockout se nikome ne isplati. Tako. To je čisto samo gubljenje novca, ali meni je jako drago da igrači mogu da zarađuju taj novac. Ono što bih voleo, volio bih da i mi treneri dobijemo deo kolača. Koji je? Nećemo te naravno nikad nikog normalno ne bismo pitali koja ti je plata ili bilo šta, ali ajde neki samo red veličina. Rekao si ima mnogo trenera, pa imaš verovatno razlike među prvog, pomoćnog, drugog, ili tako. Koji je red veličina pomoćnog, pomoćnih trenera? Od koliko do koliko? Da li imaš neku predstavu? Da li onaj poslednji asistent može da živi od te plate koju dobije? Apsolutno. Znači, svi mogu da žive i naravno da postoji razlika između onih koji su ispred klupe, da kažem, sa onim pomoćnicima koji su iza klupe. Dosta stvari se tu uzima u obzir. Ali su to normalni životi, obezbeđeni ljudi, ne obezbeđeni za narednih 100 godina, nego to su ugovori. Ne žive od plate do plate. Ne mora da vozi Uber pored toga. Tako je. Da. Darko, pitaju te, koji je trenutno najbolji igrač našeg porekla u NCAA? Ja stižeš da pratiš to ili ti obaveza da pratiš? Ne, to je ono što je odvojeno isto tamo. Znači, mi smo bukvalno koncentrisani na našu ekipu i na uspeh koji stvaramo tokom sezone. Front office naš je dosta skauta imamo koji prate koleđ, koji prate Evropu. U koleđ sam, da kažem, upućen zbog poznanstava sa ljudima naših porekla koji rade u Americi. Nemanja Jovanović koji je bio na SMU u Dallasu godinama, Ivo Simović, interesantna je stvar, to je jako dobro pitanje. Mislim da postoji nekoliko igrača koji su našeg porekla, koji su jako, jako, jako talentovani i jako interesantni za naš nacionalni tim u budućnosti. Znači, ne pričamo o nekome Končaru, kome je deda ili baba bio s ovih prostora. Pričamo o generaciji koja se ocelila odavde. Tako je, gde su tata i mama iz Srbije i pričaju srpski, gde deca pričaju srpski. Tako da mislim da postoji jako dosta talenta tu i tih momaka. Nadam se i verujem da naš savez prati te momke i da će moći da naprave s njima priliku da igraju za našu reprezentaciju. Da, nadamo se i mi. Ima ovde dosta pitanja za Darka, da li bi dolazio nekada u Srbiju da trenira neku ekipu, da ne postavljamo ta nerealna pitanja u ovom trenutku. Pitanje za mene. Da, ima. Kako bi poredio Hollinsa i Holanda? Da li je Zvezda izgubila ili dobila na toj poziciji? Ako pričamo o Hollinsu, pričamo o čoveku sa nekim zadnjim delom sezone. I meni je žao što je otišao, ali mislim da je Zvezda ovim Holandom, dovođenjem Holanda, dovela jednu izuzetnu energiju. Ja sam danas nešto gledao po društvenim mrežama, on se obraća navijačima Zvezde i zaista mislim da donosi nešto. On donosi jednu nonšalantnost u igru, jedno ludilo energetsko koje ima i sad samo treba vidjeti da se to sve naravno i desi, jer lako je ovako, ali i da mu se nađe dobra pozicija u ekipi. On, ovo što pričamo, Papa Petru i ostalo, mislim da je čovjek koji je vrlo bitan za tim i mislim da će on tako igrati i može da igra odbranu na ludačkom nivou i da verovatno ne razmišlja o poenima, a može da uzme posljednji šut i da. Tako da, svakako jedan dobar igrač. Žao mi je što Hollins nije ostao, zato što mislim da takvih nema baš mnogo. Znači, nema mnogo igrača koji su posvećeni i Zvezda je dva puta uspela da pogodi i Jenkinsa i kako se zvao, Admiral Nelson. Uspeli su pogode igrače koji su bili pre svega timski igrači. Nelson malo zbog lošeg šuta za tri pa je radio sve što je morao da radi, a Jenkins koji se dokazao i najbolje partije verovatno pružao u Zvezdi. I obojice Srbi. I obojice imaju srpske pasuše, da. Mnogo pitanja, kažem, za Darka. Neki nećemo stići da postavimo, nemojte se, molim vas, zbog toga ljutiti. Ali, Darko, pitanje koje sam propustio, sada ne mogu da ga pročitam u originalu, ali da prokomentarišeš, već jesi, ono što se tiče reprezentacije, ali šta je to možda falilo u Kini? Ljudi sada postavljaju to pitanje, šta je to možda falilo u Kini, da eventualno sada se isprave te neke greške za ovo evropsko prvenstvo? Uopšte uporedivo, pošto ima dosta igrača iz, naravno, te 2019. i ovih koji će predstavljati sad. Ili ima nešto što bi ti, recimo, rekao na prvu loptu, aha,
to je sad nešto što treba uočiti da, da se ne napravi opet slična situacija. Pa falio nam je Miloš Teodosić. Da. Nadam se da će biti spreman da igra ovo evropsko prvenstvo. Da, toliko u stvari jednostavno. Ovaj, ne bih želao da mi iko pogrešno razume sa ovim što ću da kažem, ali ovaj, svi uspesi naše reprezentacije se poklapaju kada smo imali vrhunskog playmakera. Tako. Nema šta da ti pogrešno shvatim, jer to im pričamo. Sale Đorđević je nosio reprezentaciju fantastičnih igrača, je tu bila, ali smo imali nekoga ko će da nam prenese loptu, da nas organizuje i tako dalje, da ne pričamo o detalje svega toga. Ko je trebalo da bude iza njega? Miloš Vujanić. I Miloš Vujanić je polako zrelio da bude taj, da bude da nosilac reprezentacije. I onda se dešavaju njegove povrede, i mi jednostavno u tom trenutku nismo imali drugog. Dok nije se pojavio Miloš Teodosić, koji je pravi playmaker. Sada imamo Vasu Micića, ali jednostavno ta pozicija playmakera, nekoga ko je nosilac igre, koji je, da kažeš, organizuje, koji zna da prepozna glava ekipe, koji zna da poveže momke, da Kuzma dao 20 za redom, pa moraš ga nađeš i treći put. Znači te neke stvari mislim da su jako, jako bitne za reprezentaciju i posle Vase Micića nadam se da ćemo imati nekog novog klinca, da taj neki klinac pričali smo nedavno, ali nešto, mislim, i naravno i mi želimo, nego prosto ne znamo gde da nađemo tako nešto. Darko, koliko se promenila igra centara u NBA ligi i koliko se promenio način rada sa njima? A mnogo. Mnogo. NBA liga koja u jednom trenutku je bila dominantna sa centrima, taj period sa Shaquille O'Nealom i tim Dwight Howardom koji je bio dominantan centar, Hakeem Olajuwon, došlo je do toga da je ta petica postala u jednom trenutku... Previsoki su, višak su. Pa postala u jednom trenutku da su bili nebitni, znači bi njihova uloga u timu je bila postaviti blokadu, pick and rollu, rolaj ka košu, skoku napadu i to je to. Ali dominantni centri, Nikola Jokić i Joel Embiid, polako vraćaju to. Znači, ako postoji taj kvalitet, ako postoje ti momci, onda će se igra prilagoditi njima. To su igrači sada koji šutiraju za 3 poena, imaju post igru i mogu da preuzimaju. 1 do 5 imaju mnogo, mnogo stvari u njihovoj igri. Znači, to nisu više petice koje su nekada bile samo post up i u reketu igre. Tako da sigurno se menja i način i treninga rada sa njima i kako je koristiš na utakmicu. Koliko se u NBA danas koristi analitika i koliko pomoćnika ima u stručnom štabu NBA timova i koja su njihova zaduženja? Analitika, zavisnosti od tima do tima, analitika se koristi dosta i dosta tu ima dobrih stvari i svega toga i dobrih brojeva koji mogu ti pomognu, ali ja nisam pristalica toga da budeš rob svega toga. Znači, na kraj krajeva ti radiš sa živim ljudskim bićima. Tako je. Ja sam to pokušao da objasnim ljudima, uglavnom su to znači neki mlađi ljudi, momci koji dolaze sa fantastičnih univerziteta, jako, jako inteligentni i koji gledaju košarku samo kroz prizmu tih brojeva. Ja onda pokušao njima da objasnim, Carmelo Anthony igra cijelo svoj život na jedan način i njegova igra je sa polu distance. I on kada daje košare sa te polu distance, onda se diže njegovo samopouzdanje, onda će lakše da šutne za 3 poena. Ako ti njega samo pretvoriš u igrača koji će da šutira za 3 poena, njegov šut za 2 je 45%, njegov šut za 3 je 34%. Analitički bolji je ovaj šut za 3 poena. Analitički, da. Jer ovo 3, ovo je 2 poena. Međutim, niko ne priča o samopouzdanju. Ne, niko ne priča o samopouzdanju. Drugačije si ti kao igrač, osjećaš kad vidiš da lopta prolazi kroz obruč, drugačije kad ti promašiš 7 od 10, onda treba da se digneš na kraju utakmice, nije to isti igrač. I tako je veliki primjer za mnogo igrača i za stil igre, koristi se dosta, samo ih treba pravilno iskoristiti. A mislim da si rekao koji je broj ljudi, 10, koliko, 12, koliko ima? Zavisnosti od stručnog štaba, ali to otprilike ide od 6 do 9 pomoćnika, plus tu ima dvojica, trojica ljudi koji su za player development i onda imaš grupu video koordinatora koji sve to pokušavaju da sa njihovog ugla da budu podrška timu.
Da li Nikola Jović može da dostigne nivo Jokića? Malo je onako preterno pitanje, ali generalno da si gledao Jovića sada na letnjoj ligi, kako ti se čini? Jako talentovan momak. To što je on doživeo u Majamiju, da posle 26 godina, mislim da nisu birali nijednog igrača na draftu koji da. Je internacionalni igrač, to pokazuje veliku veru organizacije prema njemu i mislim da je to ključna stvar, da ljudi u klubu, ako oni veruju u njega, ja znam da taj klub ima jaku kulturu i ozbiljan rad sa igračima, mislim da će biti u dobroj situaciji, da napreduje, a dokle će to sve ići, to uglavnom zavisi od njega. Ljudi misle da je nešto, ljudi pomisle, ne da misle da je gotovo, ali nema, u NBA nema ništa, to si najčešće rekao, nema ništa gotovo, nema ništa garantovano, dakle pred njim je ozbiljan rad, ali vrlo je bitno da ima to poverenje i da su oni već u prvim izjavama rekli tako je. To što su rekli, ali to je tek početak, a ne da je nešto sigurno. E, to je ono što ovde ne mogu da naš, kad se pročita da je odigrao tri utakmice sad neke dobre i da je taj neki nešto izjavio, oni već vide početak sezone, a to nije tako, to će imati svoj proces i imaće on svojih uspona i padova do nekog sazrevanja, ipak je on jako mlad. Naravno. Pitanje za Darka, malo onako, ne znam da li si imao kontakte sa njima, ali zašto je propao Jahlil Okafor? Čak ni u Kini ne može da dominira. Radio sam, odnosno prenosio Jahlila ove godine u Kini, on tamo igra sa neverovatnom emocijom i sa onako, čak mi deluje da je tamo zainteresovaniji za sve što se dešava pred praznim tribinama u play-offu, tako da svaka sve pohvale za odnos prema igri. Ali jeste, on nekada treći pik na draftu, zaista je u Filadelfiji igrao dobro i sada jednom pao, ali o tome smo pričali. Dakle, ona opšta priča da ima... Pa je situacija, on ima isto situaciju sa problem povreda, uvek je u NBA-u bio problem njegove odbrane, naročito odbrane u pick and rollu, i onda je to teško kada se stvori neka da predstava o igraču i svi misle da si ti loš defanzivac i onda svako veče dolaze neki James Harden, neki bacani, svako veče dolaze pa te zovu pick and roll svaki put, pa tri puta za redom ti daju koš. Odmah je to problem da. U očima i trenera i front office i svega ostalo. Znači, to je, nažalost, to je njegov ispratilo, ali fantastičan napadač, odlična igra, leđima, košu, polu distanca, stvarno, stvarno napadački, jako talentovan. Zašto američki treneri manje viču i psuju na utakmici ili se vara? Evo, pitanje za dotičnu osobu, da vole da šef na tebe viče i kad si na poslu ili voliš da ti kaže, majstore, pogreši se, uradi ovako malo drugačije. A mislim da se to normalno i međuljudski nosi. Mislim da postoji neki normalan način komunikacije kako da se dopre do tih momaka. Jednostavno, opet je drugačija kultura. Bez obzira koliko je svaka utakmica bitna, a jeste bitna, nije kraj sveta. A ti kao igrač imaš 3 ili 4 godine garantovanog ugovora, pa ako ne slušaš, ako ti neko priča to sve vreme, pa neće ti biti u ligi. Dolazi neko drugi ko će slušati. Ti gubiš. Ali vidi, ovde sad to jedno pitanje, malo samo da ga pojasnim. Imali smo trenere koji su vikali bez razloga. Znači on viče i ti shvatiš da on viče i nemaš više respekt prema njemu. I imaš nekoga ko viče, ali zaista nešto smisleno kaže. Pa neka čak bude i nekada sa nekom psovkom. Ako ima smisla, lakše zapamtiš. Šta je tu sve do temperamenta i do neke... Naravno, temperamentni, apsolutno si u pravu, temperamentni je jako bitna stvar. Ne možeš ti da se pretvaraš da budeš neko ko nisi. Znači, i situacija, utakmica je stresna. Znači, sigurno da ima moment kada u nekom trenutku treba prodrmaš igrača i da podvikneš, ali isto tako siguran se da mnogo situacija ima kada i ti isto nema razloga, ali isto možeš i da pohvališ igrača i da mu skreneš pažnju i tako dalje, ali mnogo stvari se tu stvari dešava iza zatvorenih vrata. To da, ali sam ubeđen, izvinite što te prekinuo, ali sam ubeđen da se ipak treneri profilišu prema onome kako treba da izgledaju, kako treba da se ophode, čak i da nisu, čak i da su malo, jednostavno mislim da liga uvodi taj neki manir ponašanja. Dakle, gledamo konferencije za štampu koje izgledaju, svaki igrač kaže šta kaže, nema nekih psovki, nema vređanja, nema... Dakle, ipak postoji, ja mislim da mi Igor rekao da postoji knjiga koju dobije svaki igrač u ono vreme, pa malo naučiš kako se ponašaš i šta izgovaraš u određenim momentima. Da li je to tako? Tako, naravno, jer postoje tu situacije kada smo i mi kao treneri i igrači isfrustirani sudijama. Pa sad ne možeš da, zna se koja je granica. I ako pređeš tu granicu, bit ćeš izbačen sa utakmice.
Ako pređeš granicu... A tu ne razmišljaju da li je Greg ili nije. Ako pređeš... Oni... Ako pređeš granicu u medijima, postoji kazna za to. Da, da li će biti 15.000 ili 25.000, postoje pravila za sve to, ali opet vraćamo se na ono, NBA kao liga želi da stvori brand koji će izgledati ovako. Tako, tako je, upravo to. I onda sva pravila koja donose idu u tom pravcu. I sigurno da neki Darko koji bi došao tamo i da viče, da se ponaša, da bacam ispao, tako. Ispao bi, tako brzo. Tako je, vrlo tako brzo bi, znači, ispao sa koloseka. Ja to pokušam da objasnim kroz Evroligu i nešto čime se navijači Zvezde i Partizana nikako ne možemo, mislim, uvek su kazne najveće u Srbiji. Ali upravo to je Evroliga uradila. Napravili su pravila koja žele da budu. I sad na tebi je da li ćeš ti ta pravila da ispoštuješ ili nećeš. Koliko god ona nama delovala da mi ne možemo sedimo ovako i da gledamo utakmicu, ne možemo, prosto nije u narodu, nije to moguće. U Španiji je vrlo moguće. U Španiji sede neki stari ljudi, tapšu, ovde nije, ali oni propisuju pravila. Ili ćemo da ih prihvatimo i da učestvujemo u toj ligi, ili ćemo stalno biti kažnjevani i ocrnjeni kao šta se dešava u Beogradu. A ja zaista ne mislim da se dešava mnogo toga različitog, jednostavno si godinama ostavljao takav utisak. Da. Pitanje za Darka, opet oko Kenny Loftona Juniora, što si već rekao, a imamo pitanje za Vanju, jel sam ja jedini koji čuje Vanju kako pali i gasi klimu sve vreme? čujemo i mi. Pitanje za Darka, kako Vojnarovski dolazi do informacije popularni voč? To je vrlo skupo pitanje. Vođ je jako konektovan sa agentima, sa svim klubovima. Naravno, ne znam detalje kako on sve to radi, ali postoji veliko poverenje očigledno od strane ljudi u ligi i bukvalno on je svaki put taj koji će neku novu vest da saopšti. Pretpostavljena čovek ove živi na telefonu jer prati, ne smije ja propustiti, znači ni jedan poziv, niti jednu poruku. Da. Pozdrav za cijenog gosta, sjajan podcast, pitanje u vezi Oklahoma, kakva je atmosfera bila posle sedme utakmice u Western Conference Finalu 2016. Kako može da bude? Pa šta misliš? Nije bila dobra. Bili smo tako blizu, a nismo ostvarili ono što smo želeli. Da, mislim da je čak možda bila gora posle šeste nego posle sedme, posle onako kako se izgubila. Posle šeste, tako je. Šesta utakmica je posle 3-1 u seriji. Znali smo da će peta utakmica na njihovom terenu biti jako teška. I da će suđenje ovako ili onako biti. Znali smo da će biti teško da dobijemo to. I onda šesta utakmica, stvarno fantastično suđenje, domaći teren, nisu ni navlačeni ni za njih, ali stvarno jako odrađena dobra utakmica. Mi smo dobili prvu četvrtinu, drugu četvrtinu, treću četvrtinu, imali smo 13 razlike na 6 minuta do kraja i onda se desi takva partija Clay Thompsona da je ubacio neke jako teške šuteve i jednostavno bolji tim je nastavio dalje. Ima ono kada Steve Kerr ovako diže ruke i kaže šta radiš, to on se podigao negde sa loga i on ulazi i on kaže pa šta drugo. Ali neverovatna zona, mislim, surovo je pitanje, jel te podsjetilo malo ovo što ste sada prošli sa Memphisom u play-offu na tu seriju? Opet Clay Thompson, opet Draymond Green, opet Steph Curry. Jeste, sigurno. Šestu utakmicu je Clay opet odigrao fantastično. Ta šesta ga krene. No, jeste, stvarno u play-offu svaki put kada je šesta utakmica on odigra kao zamađijan. Znači, neveđeno, ali stvarno su tim. Stvarno su tim, 3 Hall of Famera u ekipi i ostali momci su se tu jako dobro uklopili. Konačno je Andrew Wiggins odigrao jednu ozbiljnu sezonu, je fantastičan playoff i to je, mislim da je taj igrač bio velika prekretnica za njih, zašto su do osvojili titul na kraju. Ali dalje mislim da smo mi bili najteži protivnik u playoff. Da, kako pre. Pozdrav sa Oplence, zanima me nešto vezano za moju omiljenu franšizu, New York Knicksi. Naime, kako je mišljenje Darka o Carmelo i Jer Smithu? Da li imao neke zanimljive situacije sa njim? Sa Jer Smithom nisam preterano, a Carmelo je bio kod nas u ekipi u Oklahoma City jednu sezonu zajedno. Evo, sad sam ga video u Las Vegasu pre nekoliko dana, izgleda da je u odličnoj formi, bio je sa svojim sinom i klinac njegov je jako, jako interesantan. Taj mali će biti
ozbiljan igrač. On znači, koliko ima? On ima nešto 10-11 godina? Pa tako, 11 godina, ali to je momak, znači već imamo 185 visok i ono, baš smo pričali, no, s njim radi individualno, uči ga njegove finte i tako dalje, tako da mali će biti ubica. On je bio na onim All-Star utakmicama, na onim takmičenjima za kucavanju za decu još sa 3 godine, dakle, on je tu prisutan, ne mislim koliko i Carmelo od kad se pojavio. Pozdrav na najbolji košarkaški podcast na našim prostorima. Nemam pitanja, ali imam molbu. Danas slavim 24. rođendan i bio bih zahvalan ako bi mi Luka i Kuzma čestitali isti. Aleksandre Šošen. Aleksandre, srećan rođendan. Koji je rođendan? 24. 24. 24. Tu si Kuzmino godište. Tu smo negde. Da, evo, i onda ovaj parče torte, eto. Evo, iza tebe. Ide iza tebe. Nemamo samo 24, ali Vanja, donesi dvojku četvrtku. Da. Kako pripremate ekipu kad treba da igrate protiv Jokića? Odlično pitanje. Pa, pored gledanja filma, pored toga pripreme na koju ćemo ruku ga usmjerimo, šta ćemo da radimo, njegove neke tendencije, obično pred utakmicu se pomolimo svi zajedno da on promaši neki šut, tako da molitva je jako bitan deo. Darko, evo jedno zanimljivo pitanje, šaljivo. Pitanje za Darka, da li bi otišao u Grizzlije da su i dalje u Vancouveru? O, dobro pitanje. Baš dobro pitanje. Srećem pa nisu tamo već 20 godina. Srećem nisu, malo je toplije. Pitanje za cenjenog gosta. Da li se očekuje šta je korak napred za Desmonda Bejna, DeAntoni Meltona, Brandona Clarka i meni jako zanimljivog igrača Zaira Williams? DeAntoni Melton je u Filadelfiji. Nije više sa nama, naš tim je tradovao njega i dobili smo pravo na 23. pik od strane Filadelfije gde smo draftovali Davida Rodija. Desmond Bain, Zaire Williams, samo nebo je limit za ove momke i to su momci koji jako naporno rade i bukvalno celo leto, znači imali su 10 dana pauze posle završetka sezone i vratili su se u salu i radili smo fantastično tokom celog juna meseca, stvarno samo nebo je limit za njih i Brandon Clark, to je jedan tako atipičan igrač, ali koji se fantastično uklapa u naš sistem igre i nama donosi mnogo, mnogo toga na terenu, tako da verujem da će i onda napreduje mnogo. Moje pitanje je, ovaj posljednji draft onako deluje da je mnogo igrača prosleđeno negdje. Dakle, ovaj mali Washington, on je otišao u Houston, ili tako? Titi Washington, ili tako? Bilo je dosta tu pokušaj pomeranja draftu, dovođenje igrača, odvođenje igrača. Na kraju krajeva završili smo sa petoricom igrača, sa petoricom rukija, trojicom koja će biti na ugovoru i dvojicom igrača koji će biti na ovom two-way kontraktu. Gde su generalno zadovoljni u klubu kako je prošao draft i sve? Da, svi smo jako zadovoljni, velika očekivanja imamo svih ovih momaka i verujemo da ćemo i ove sezone opet stvoriti tu dobru hemiju u timu i da ćemo odigrati dobru sezonu. Pitanje za cenjenog gosta, utici o rosteru OKC-a za sledeću sezonu. Shai Gilgeous-Alexander, Gidi, Holmgren, tri tačke. I bilo je pitanje ranije, kako vidiš u svom bivšem klubu taj neki revolucionarni način što se tiče biranja klinaca na draftu pa od njih pravljenja igrača? Oklahoma City ima svoj plan definitivno i oni znaju da imaju nekoliko jako talentovanih igrača i ove sezone su doveli opet nekoliko fantastičnih talenata. Sad je na tim momcima da rade naporno i da dobiju pravu šansu i da se razvijaju i mislim da Oklahoma City vrlo brzo će biti opet tim koji će se takmičiti za play-off i da će imati dobre rezultate u budućnosti. Holmgren, jesi onako kako ti je delo, prilično onako čudno, ne bih mogu da ga uporedim. Nemaš takvih igrača, to je igrač koji je 217-218, a kreće se na terenu kao da je mačka, kao da je bek, jako visok izbačaj, ovako mršav, dosta fizički slab, to će biti vrlo interesantno kakva će njegova adaptacija biti na ligu i kad se susretne sa nekim dosta snažnijim igračima, kakav će to biti, da li će onda izvuče deblji kraj ili će moći da iznese to na pravi način. Kad reče mršav i visok, kakav je tvoj utisak o Pokuševskom? Pošto je vrlo atipičan. Mršav i visok. I kad smo kod OKC-a. Aleksej je
fantastičan talent, ovaj, u njegovoj prvoj sezoni, utakmica protiv nas, protiv Memphisa kad je igrao, odigrao je, ja mislim, to bila najbolja sezona, najbolja utakmica u sezoni, dobar šut za 3 poena, odličan pregled igre i opet jako, jako mlad momak. Znači, nekada da bi ti momci dobili šansu da igraju, morali su dostanu u Evropi, da dođu tamo u 25. 26. godini kada su već ljudi, da kažeš, a ti jako je teško. Sa velikim iskustvom. Sa velikim iskustvom, tako je, i da su prošli školu da rade sa fantastičnim trenerima i da su igrali ozbiljna takmičenja. To su sada momci, dosta njih koji dolazi sa 18, 19, 20 godina i bukvalno, znači, ono, kreću od nule. Sve što su napravili do tada ovde u Evropi, ono, niko ne gleda na to, moraš se dokažeš taj dan i na sledećoj utakmici. Ovaj, tako da, da mislim da, da će nastaviti dobro se razvijati. Njemu predstoji ozbiljna rada. Ali mora nešto da uradi sa sobom. Da li misliš da može da izdrži u ovakvom fizičkom izgledu i da može da igra? Siguran sam da jako naporno radi da to popravi, da ojača. Ne mislim da je igrač koji će neku neverovatnu masu moći da promeni, da drugačije izgleda. Ali da, on prosto takav je. Jednostavno takav je, ali ako on bude imao funkcionalnu snagu i ako on to bude mogao da iznese bez povreda, a mislim da nije imao tih problema na početku svoje karijere u NBA, mislim da će biti okej. Okay. Jako je atipičan i način kako igra i nije lako ni čuvati momka sa takvom visinom, a još teže ga napasti kada ima široke i dugačke ruke i teško doći do šuta. Tamo su ti Kuzma Svita u OKC-u takvi. Ovaj što pričamo o Holmgren, Shai Gilgeous-Alexander. Pa evo da, sad si rekao, pa baš reče da. Oni tamo i kada ti oni su stalo na vagu, deluje kao onaj jedan Kenny Lofton Jr. Da. Dodatak za Darko u vezi pitanja za NCAA. Da li si možda mislio na Momčilović? I može li nam nešto reći više o njemu? Između ostalo, da. Eto, da. Između ostalo, da. Evo, pričao ovde za playmakere, bit će Ilija Milijašević, playmaker, novi Miloš Vujanić. Dobro, radujemo se. Pitanje za Darka, kako vidi budućnost evropske košake? Da li misli da će evropska košaka u budućnosti sve više početi da liči na NBA? Prva stvar koja treba se reši u evropskoj košarci je sukob između Euroligije i FIBA. Znači, mislim da u svo dužno poštovanje, mislim da Evropa nema dovoljno talenta da podrži tri takmičenja. Euroligu, Eurocup i FIBA Champions League. Tako je. Mislim da dva evropska takmičenja, jako dobra, ozbiljna takmičenja su ono što je adekvatno. Mislim da Evropi je potrebno, evropskim timom je potrebno da imaju nacionalna prvenstva, nacionalna takmičenja. Ja jednostavno ne mogu zamislim Real Barcelonu i Olimpijakos da ne igraju svoje lige, nekako mi to pretvaranje u taj NBA sistem nekako mi neprirodno, ali možda je to samo moje mišljenje, možda tu ima veliku budućnost i potencijal, ne znam. Ali mislim da tu Euroliga polako postaje obavezno, a timovi mora da putuju čarter letovima, mora se unaprediti neke stvari, jer ne mogu da se tretiraju igrači kao što je bilo pre 20 godina kada se igrala jedna utakmica nedeljno, kada igraju sada 3 ili 4 utakmice nedeljno. Ne, ovo je bilo u jednom trenutku, Bayern je odigrao zbog COVID-a, odigrao je 3 utakmice u 5 dana. Da. Ponedeljak, sreda, petak. To ne ključni period. I to ne ključni period i svaka im čast kako su uopšte izašli iz tih utakmica. Tako je, ali to je znači putovanja mora budu odlična, hoteli dobri da budu, ishrana tih igrača, oporavak. Oporavak je najveći problem, jer su oni mahom u putu. Tako je, tako je. Kuzma, pratiš li Eurobasket do 20 godina u Crnoj Gori? Pratio sam malo, danas gledao nekoliko utakmica. Si gledao Sloveniju? Nisam. Gledao sam malo Crnu Goru. I kako protiv Turske. Pa ne znam šta bih ti rekao. Meni je drago kad imam nekog klinca, sin Bogavčev, igra. Pa da, pa onda mi je drago kad se setim onog vremena kada su roditelji igrali, ali kako bih ti rekao, Crna Gora je, na primjer, to prvenstvo 2017. koje je organizovano baš u Podgorici, napravili su neviđen uspeh i bili su drugi, osvojili su srebrnu medalju, Srbija bila treća, pobedila ne znam koga, ali ja mislim su Francuzi bili prvi. Međutim, epilog svega toga je ništa. Niko od tih igrača nije nastavio u svoju karijeru više od u 18, pa ajde kažeš i u 20. Znači, nema tih seniorskih ugovora, a ultimativno to mora bude jedini cilj.
I naravno je to lepa stvar za Crnu Goru i kažu te godine, ali ko se toga seti kao tako? Valjda bi se neko setio, pa ej, taj je igrao na tom prvenstvu. To je nešto što treba da se pravi, ja mislim da kako smo mi smanjili tržište sami sebi, i Srbija sebi, i Crna Gora naročito, koja ima izuzetno malo tržište, da je jako teško da ti sada tu budućnost koja igra Evrokup ubaciš četiri mlada igrača. Ne zaboravi, ne toliko davno je budućnost imala plejadu mladih igrača koji su ulazili iz jugunjorskog pogona, sada je sve to jako teško i neverovatan broj crnogorskih igrača odlazi u Ameriku, u Italiju, ovamo, namo i šteta, jer ne razvijaju se u pravom smeru. Pitaju ljudi ovde za pitanja i kviz, da, jako ćemo brzo doći do toga, samo još da malo ispitamo Darka sve ovo što ga pitate, opet nećemo moći sve. Darko, kratko mišljenje o Devinu Bukeru. Devin Buker je pa možda i najbolji skorer u ligi. On je to je mašina, on jako dobro igra bez lopte, jako dobro igra u pick and rollu sa loptom. Fantastičan takmičarac, kao lider nije mnogo vokalan, nije da nešto izlazi pred tim i tako dalje, međutim način kako radi, način kako igra postavlja visoke standarde za svoje saigrače. I drago mi je da poslednje 2-3 sezone njegova karijera i na tim da stvarno dolaze do nekih novih granica i fantastičan je momak. Delo mi da je baš on, kada govorimo o sazrevanju, da baš se kod njega vidi kako je sazreo u odnosu na 5 godina, kada je bio malo onako i pojavljili su se neki snimci i sve i svašta, sad mi delo da je baš onako fokusira na košaku i da baš ide u dobrom pravcu. A ono što je mene oduševilo, onako i on deluje onako malo bahato na terenu, ne znam da li si ti bio tada, da li je to možda bilo u Bablu, da li je ta bila sezona kada si ti bio u Phoenixu, kada su članovi porodice najavljivali i kada sam video i kako se i za sestru bori, sestra koja ima problem, i koliko me to oduševili, koliko je on ponosan u stvari na to da može da nju na taj način da obraduje, zaista onako neki poseban moment. Darko, isto imamo jedno zanimljivo pitanje. Da li imaš osjećaj kada putuješ iz grada u grad tokom sezona da u jednom trenutku ne znaš u kom si grad? Pa naravno, znači pre ulaska u sobu obavezno fotografišem broj sobe, pa nemaš drugačije zapamtiš. Da, bukvalno. Da, bukvalno, ako izađeš na trening i negde da večeraš, svaki dan novi hotel, drugi grad, ali borim se. Kako je se, jel svi imaju svoje avione, ništa tu nema? Da. Svako ima svoj čarter, ali to nisu u privatnom vlasništvu. Ja mislim da samo dva tima, mislim da Lakersi i da Dallas imaju svoj avion, a svi ostali iznajmljuju čarter preko Delta, da. Luka piti Darka, da li je upoznao Željka i šta misli o njemu? Misli vjerojatno na Željka Obradović. Možda Željka Joksimović, ja? Ko zna kom Željka? Ne vrem da je na Obradović. Da li si imao neke kontakte sa Obradovićem? Naravno. Željko je moj i mentor i dobar prijatelj i osoba s kojom se i često čujem i uvek kada sam u Srbiji imao priliku da se družimo, da se vidimo. I stvarno, uvek pratim njegove timove i učim od njega. Stvarno imamo jako dobar odnos. Moj čačani. Da. Ko je najarogantniji igrač kog si trenirao? Najarogantniji? Da li se neko izdvaja? Možda neko je završio karijeru i više nije na mapi, pa da možda kažeš. Ili možeš nekog iz Čačka? Znači, gledati. Ono je klinaca u Zvezdi. Pa ne znam stvarno. Sljedeće pitanje. Dobro. Opet pitanje za Vojnarovskog i opet pitanje za Džalila Okafora. Ne znam što su se uhvatili za Džalila. Jeste imao neki kontakt sa njim pa pitaju? Ne. Opet za Kenija Loftona i tako krug. Počitaj svako pitanje koje su ponovili, molim. Da, i ovdje imao neke pitanje koje ne možemo da postavimo. Mene podsjećaju da je Andrew došao u Andrew za Panathinaikos, znaš da sam rekao da neće imati u Euroligi sezonu kakvu ima u Eurokupu, da je nerealno da očekamo da je Andrew za u Bursi i sada da pišu kako neki pišu kako hoće, neki kako neće i dobro. Hvala na odgovorima, podcast je stajan, zaista je retko da imamo priliku da u letnji pauzi imamo ovakav sadržaj, tandem Luka i Kuzma je prava kombinacija znanja, iskustva i nepristrasnosti. To moj sin. Hvala. Nije, Marko Novak, da. Pitanje za Darka, mišljenje o Luki Garci. Kako ga tamo zovu? Kako njegov... Luka Garza. Garza, da. Dobro.
posle fantastične karijere ovaj u NCAA-u, dolaskom njegovim u NBA, onako prvu sezonu niti je igrao mnogo, da. Mi smo njegovo telo moraće napravi veliku transformaciju svog tela da ubrza, da nauči ovaj kako uglove odbrane, šta igra, koja je njegova pozicija, da li je on četvorka, da li je trojka, da li je petica, tu ima dosta nekih upitnika još uvek, ali ono što znam da je iskoristio ovaj van sezonu da stvarno pokuša da napravi velike pomake u svemu tome i mislim da će biti dobar. Kod njega baš delo da je ta, baš je vidljivo ta razlika među NCAA i NBA, da je taj transitni period kod njega baš nije najbolje prošao. Pitanje za cenjenog gosta, koji igrač iz Evrolige koji bi volio da vidi u Memphisu? Pa, u Evroligi ima dosta dobrih igrača koji igraju na vrhunskom nivou i koji mislim da bi se dobro uklopili ovaj u NBA, ali opet to je pitanje da li su to momci koji su ovde zvezde, koji igraju za i dobar novac i imaju ulogu lidera da dođu u NBA i da igraju sada na 15 minuta, da se bore za iz početka sve, znači za ulogu u timu, sve to pitanje i to je sve stvar individualna za igrača. Da igrača ima, sigurno da ima dosta igrača koji su jako talentovani i koji bi jako dobro mogli da igraju na temelju. Šta je bilo za vas, je li bilo nešto posljednja informacija da želi u NBA? Da, bilo je da želi, ali je bilo i da postoje ipak neki njegovi zahtevi da pa to, ima da, bitnu ulogu u timu da, i da kaže Darko, mi neki drugi zahtevi. Pa da, ali nije to samo Vasin slučaj, je onako malo i atipičan, jer on nije slobodan agent da može bilo koga potpiše, već Oklahoma City ima njegova prava, pa sa šta oni traže, za uzvrat, tako dalje. Ako se ne poklapa, sa onim što im treba, ili imaju dva, tri već igrača koje razvijaju, onda to sve... To je ona nesečna okolnost Paspalja koji je upao na 80-ih na tri krila San Antonija. Bilo koji drugi klub da je otišao, bilo bi sigurno drugačije. Još mnogo pitanja, ali moramo lagano da privodimo kraju. Darko ima sezonu u Memphisu, mora da ipak se vrati poslu, ali hajde još nekoliko ovih komentara na Gudurića i njegov period u Memphisu. A Marko je ovaj, nažalost, mi smo se mimo išli ovaj u Memphisu i nismo imali priliku da radimo zajedno. Sve ono što čujem o njegovom periodu tamo, ovaj, što mi je on pričao, jeste da ovaj taj period tranzicije jednostavno je prekratko trajao. Ta jedna godina koju je proveo tamo, ovaj, on je uvek bio u sali, uvek je naporno trenirao, uvek je dolazio tamo da ekstra ovaj radi. Međutim, velika je to promena. Znači, druga zemlja, drugačija kultura, drugačiji stil košarke, u Evropi je mnogo više fokusirano da se igra i timski, da bude ekstra pas, da se izbaci, da se malo kasnije ovaj šutne ovaj u napadu, dok tamo prva prilika kada imaš otvoren šut treba da se dižeš. I onda je to njemu, ta adaptacija nije išla lagano. Bogdanoviću ta adaptacija nije išla lagano. Koji je bio ipak... Tako je, koji je bio jedan najboljih igrača ili najbolji igrač u Evropi, došao je tamo sa 25 godina ovaj, i koji je imao, da kažeš, zelenu kartu da šutne kad god, zeleno svjetlo da šutne kada god želi, pa i opet trebalo da prođe. Koliko je rastojanje između igrača, koliko su brzi, koliko su visoki, da prilagođavanje je to, ne ide preko noći. Da. Njemu je još jedan dodatni onaj detalj bio, s obzirom da igra u timovima koji su mahom pobeđivali. On je u nekom momentu kad je dao 20-ak poena, pa su mu rekli novinari da li je zadovoljan svojim igrom, a on je onako bio zbunjen, pa rekao, mi kaže, mi imamo 7-14. jer njemu ostane to u glavi, da ovde uspeh tima, svaka utakmica važna, tako da to je isto za prilagođavanje, nije to tek lako tako samo tako prebaciš. To je ono što stalno pričam za dolazak igrača koji nemaju taj imperativ, koji uđu u neku ekipu koja nema pobednički mentalitet, gde prođe sezona kako prođe, ne može onda se prebaci u mod, aj sad ću ja drugačije, mislim, to je zaista tako. I da on sad igra nešto drugo. Sistem te uvuče, ti imaš svoju poziciju, ako ti odgovara, ti si iskočio, ako ti ne odgovara, nije to tako lako promeniti. A naravno što nekad se vratiš iz Amerike u Evropu ili kad odeš direktno, ili kad odeš u Ameriku. Tako je. Pitanje oko reprezentacije i Darka, ne možemo sada da se bavimo time, imajte razumevanje, jako vidim da vas mnogo interesuje
Doći da Darko i sledeće godine. Stvari, tako je. Da li Darko gledao Last Dance i kako mu se čini sve ono oko MJ i Bulls? A, nisam gledao. Nisam gledao, ali... Nisam ja, ne želim da rušim uopšte svoje... Nije, pa dobro, treba se odlaći, ništa novo. Pa kao sad, jednom svima je čudno da je MJ imao onakav odnos prema košarci, prema saigračima, prema igri. Sve je to izmišljeno, Mišljenje o potencijalu Fedora Žugića, pitanje za sve u studiju. Ne znam, meni je čudno da je izašao, iz budućnosti. Da. Jako mi je čudno. Danas je bio jedan od boljih igrača, ne znam, nisam uspio da odgledam do kraja, ali mi je čudno što je otišao iz budućnosti. Da, jeste. Jer mnogo je teže tamo napraviti. U tim godinama nije ni malo lako. Pitanje za Darka, vidi li jednog dana Balšu Koprivicu u NBA ligi? Nemam kristalnu kuglu, stvarno ne znam. Momak je jako talentovan, u odličnoj situaciji u Partizanu, dobija je dobru priliku ove sezone. Očekujem stvarno da će nastaviti tako da se razvija. Mi smo konstatovali da je najviše napredovao od svih igrača Partizana, s obzirom da je Aleksa Avramović imao imao iskustvo iz Španije i Italije. Ipak tako je Balša pao iz jednog drugog sistema neke manje ozbiljne košarke. Ali ovde kad je došao od početka sezone do tih finalnih utakmica serije, napredovao je mnogo i sigurno će da nastavi da napreduje. Sad, da li će on želeti da ide u NBA, da li će se opet složiti kockice, ko to zna, a da li potencijal za to ima, apsolutno. Tvoj takođe Čačanin, Vlada Jovanović, kada je vodio u 18 i sad Balša nam se prvi put pojavio, jedva smo nekako organizovali da on dođe i okupilo se 16 igrača u Vrnjačkoj Banji i prvi trening. I sad, naravno, nema niko garantovano mesto, taman da ti imaš negde u glavi koji je tim, moraš da odradiš pripreme. Međutim, kako se završio prvi trening, Vlada okupio svoje iz stručnog štaba i kaže, sigurni smo za jednog koji ide. Kaže, to je Balša Koprivica, jer prosto vidiš dečko kako se kreće. On nije u tom trenutku bio igrač koji ti donosi nešto na terenu, jer, kažem, igrao je neku američku... srednja škola. Znači nije to bio ni ovih igrača, ali se prepoznao talenat koji je neospor. Pitanje za Darka, koja je najlepša dvorana u NBA ligi, pored FedEx Foruma, pretpostavljam? Golden State, njihova nova dvorana, stvarno izgleda impozantno. Sacramento ima novu, fantastičnu dvoranu. Koliko je drugačija ova dvorana Golden State od stare? Dosta. Drugačije je i atmosfera za utakmicu, manji je kapacitet, na drugoj lokaciji se nalazi, mislim da je malo i drugačiji profil ljudi koji dolazi, malo je više bila izdvojena van grada, pa je bilo više ljudi koji su sa periferije dolazi, sad je u samom centru, pa je to malo više biznis varijanta. Sve to ima svoje. Jeste, ali definitivno hala u kojoj mi je najdraže da igram je Madison Square Garden. Da, to si ima. To je definitivno. Luka piti Kuzmu, kada je emisija u Euroligi sa Marinom? U 8.25. 8.20. Čekaj. 8.20 ili 8.25? Ja sam tražio budu 8.24 i izaći sam ju susret. Postavljamo prvo pitanje, dakle, koji je klub, u kom klubu je Darko Rajaković počeo svoju trenersku karijeru? Možete da odgovarate sada. Mišljenje o Megi, Darko, da li su oni za NBA najzanimljivije ekipa u Evropi? Pa verujem da jesu, jer oni su pronašli formulu da skupe mlade, talentovane momke, da im daju šansu da igraju u dobrom takmičenju, koji je jadranska liga, i i stil igre koji potenciraju, oni definitivno spremaju te momke za taj put. I niko ne može da ospori da oni imaju 15 igrača koji su draftovani i da je to najviše od jednog tima u Evropi i da je to se dešava u vrlo kratkom nekom vremenskom razdoblju. Tako da sigurno su najzanimljiviji tim i znam da mnogo skauta, mnogo timova prati njihov rad i da prate razvoj tih mladih momaka. Ivan Lazarević je odgovorio prvi, dakle znate kakva je kombinacija, šaljete na Luka i Kuzma ID. I mislim da već svi znaju. Na Instagram Luka i Kuzma. Na Instagram Luka i Kuzma. A onda ja sve, a ti spavaš za to vreme. I sve, pa normalno. A ja celu noć da pričam sve. Celu noć copy-paste. Da, da.
par reči o Marinu Sedlačeku. Čuo sam da je veoma poštovan u NBA i među trenerima i scoutima. Već smo pričali o Marinu i dalje tako, tako. Znaju ga svi. Naravno, naravno. Njegov rad kroz Nike, Nike kampove, ovaj, njegov rad kao, kao scouta koji je dosta igrača iz Evrope, ovaj, predložio i doveo u NBA, jako, jako je poštovan i cenjen. Znači, mislim da ima dosta onih za koje se ni ne zna da je on uticao na njihov, na njihov put i igrački i trenerski. I zaista zadovoljstvo je slušati ga i kada priča i drago mi, drago mi je što je sada deo Sport Club familije. Da, Mane Sadačnik, da. 10-2 jet lag je i dalje prisutan kod gosta. Kaže, kaže, još sam Martin, pio ovaj ultru ovde, tako, i ovde tako da to pomaže. Izbacili, tako je. Idemo, Ivan Lazarević kaže, da, da, znamo sve oko kombinacije, ali moramo da kažemo kako je proces za ID slanje. Hoćeš ti da postaviš drugo pitanje? Pa ja sam teo to što si ti postavio. Je, baš, baš si to htio. Ne mogu sada. Veš kako sada funkcioniš. Vanja, aj neko drugo. Nema Vanja, nema do, mikrofon. Koji je prvi klub? Koji je prvi klub, prvi NBA klub u kojem je bio naš gost? Dakle, čekali. Ne, negde je potpisao ugovor, nego gde je prvi put otišao na usavršavanje. Dobro. Čak je bilo tih odgovora i sad. Dakle, čuli ste, gde je prvi put Darko otišao u NBA ligu na usavršavanje? Pričali smo o tome na početku, na početku podcasta. Umeđu vremenu, Darko, pošto privodimo kraju, kako ti je bilo ovdje kod nas? Imaš pitanje, pa ćemo pitanje. Super, ovaj, super, malo me hvata jet lag, ovaj, ja gledam telefon, već je otprilike 6, ovaj, 7 ujutru, ovaj, tačno i više, ovaj, u Las Vegasu, ali super, baš mi je prijelo. Hvala vam što ste me pozvali da se družimo. Nismo još na, na kraju, ovaj, pa ćemo da se, da se opraštamo, imamo da postavimo, dakle, da, evo ga, San Antonio, Lala je odgovorio, Lalo. Lale. Lalo, da, Lala. Čekaj da imamo, ali Tomislav Milutinović isto odgovori, ne znam sada da Tomislav Milutinović gore, misleći na ono, na ono prvo, ali Lala je, Lala šalje na, na, na ID na Luka i Kuzma. Teško ti je zapamtiš taj nalog, znaš. Za Darka pitanje je, da li je upoznao Denisa Rodmana? Ne. I kakav je privatno ako ga je upoznao? Nije ga upoznao, tako da. No, dobar je privatno. Znaš kako ljudi dođu do ovakvih, do ovakvih, pa daži, dobro, ne, misle NBA, pa tu su svi. Ali da, zaista, da zaista, Las Vegas, pa ja, zaista vidi, jednom prilikom nikad nisam razmišljao o tome, ti si malo priznao jedan broj. Kad sam sa Igorom pričao i pitao, bilo je mnogo manje ljudi u stručnom štabu. I on kaže, vidi, ali kaže, 30 trenera je tamo. I 30 ili 100 još čeka posao. I nas je 3 puta 30, 90. I ti kad sve sabereš, kaže, mi smo okrenuti, naš, nas 500 je okrenuto, što se trenerskog stafa tiče, jedni drugima, u nekim razmenama kaseta, u ovome, onome, u ono vreme. Ali zaista je to mali broj. Jeste. Na broj ljudi koji se bavi košarkom i sve to. Koliko je u stvari malo mesta u NBA. Sad je nikad više, jer, je, jer su prošereni stručni štabovi. U ono vreme stvarno je bilo po trojica i jeste, glavni trener. Možeš da postaviš treće pitanje ili opet ja nešto da... Opet ti. Opet ja. Umeđu vremenu je stiglo, ko je najdominantniji igrač kojeg je gledao uživo? To je pitanje. Da. To je pitanje za... Ne, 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 to je pitanje za Dark. Ne pravi pometnju. Pa to je teško pitanje. Ovaj, dosta igrača u različitom smislu. Kevin Durant je toliko dominantan u onome što on radi. Steph Curry je neuhvatljiv, da. Znači treba te lasa da uhvatiš njega na terenu. Ovaj, fantastičnih tu igrača ima, ali eto, aj, ako bih rekao neki igrači, tu dvojicu verovatno. Imam pitanje. Za treće, da. Uz veliko hvala za tortu, kada je Kuzmi rođena? Kada je Kuzmi rođena? Sada će da stigne. Darko, mi ovde često se podsjećamo onih koje, kojih više nema sa, sa nama, ali s obzirom na to da je danas gro emisije o NBA ligi, kada se desilo to u januaru 2020. sa Kobijem, kakva je bila atmosfera u NBA ligi? To delovalo je da je nepodnošljivo i da ne može da se igra. Kako je to ostiti baš, baš u dvoranama? Pa bio je ovaj... Bio je jako težak ovaj trenutak za sve nas. Mi smo ga i svi voleli i poštovali kao igrača i njegovo lik i delo. Ovaj, neću da lažem, ovaj, plakao sam i ja i cijel naš tim i ovaj, onako baš nas je to izbacilo ovaj, iz koloseka. To je bio strašno veliki udarac ovaj, za celu ligu i
Ja sam tada bio sa Phoenixom i sjećam se da smo igrali, trebali da igramo utakmicu sa Memphisom baš to već. I ovaj, da je to bilo, onda mi smo razgovarali i sa Memphisom. Da li, šta da se radi? Da li da igramo, da li da izlazimo na teren, znači jer su i, ono, na kraj kraja mi smo, ono, pa kao tu sediš sa strane, nešto je, ono, a ovo šalješ momke da. koji su na terenu, da li će neko se povrediti, jer vidiš da su svi odsutni, svi su bili ovaj, u velikom šoku. Ovaj, tako da, da je bilo jako ovaj, težak trenutak. Matije Ivanović je odgovorio prvi 31. jula. A slušaj dalje odgovore. 14.7.30. 14.11. Pa eto šta ste radili. 13. jul. Pa jadni pisali sve ono od prošle nedelje. Da, ovde baš. Vanja, hvala ti svakako. Tako. Dobro, podelili smo sve, je li tako? Da. Da, i Darko, sada, evo, stižu pitanja i dalje, ali moramo da završamo. Moramo da spavamo. Dva i po sata radimo. Da. Dva i po, jest. Darko, hvala ti puno. Šta da ti kažem, zaista je bilo lepo. Hvala vama. Prošli smo i celu tvoju karijeru i zaista bilo je zadovoljstvo pričati o svemu. Dakle, od borca preko Španije. Ja sam zaboravio na taj deo da te pitam oko Španije, ali znam da si tamo bio dugo i da je bio jako bitan, baš kao što si rekao, u tom nekom periodu tranzicije. I ovdje ti svi žele nastavak, lep nastavak karijere, što naravno želimo i mi, i mislim da si ti uticao na to da u Srbiji veliki broj ljudi navija za Memphis. Hvala vam puno, hvala vam na gostoprimstvu i malo si mi izbacio sa ovim da na kraju da se uvek prisjeti nekoga ko više nije sa nama. Ne znam zašto, kako si to pomenuo, odmah mi je Aca Petrović ovaj pao na pamet. Ovaj, fantastičan i čovek i prijatelj, ovaj, da. Eto samo da podelim to sa vama, znači i sećanje koji jako brzo u bolesti otišao. Jeste. Pa da, ali nešto, mislim, pričali su da se neko vreme mučio. Pa mučio se, znaš što se mučio, što je bolest od umiranja nerva. Da, i onda da se polako gasiš i majka Igora Kokoškova imala isto to i samo je prestala diše, pošto sve prestane, samo stano mišić. Znam da je bilo priče da je bio po nekim alternativnim varijantama, sve da se pokušavao, proba sve i da je bio pozitivan, da, čak da, i do kraja. Ali, eto, to je. Ja samo da kažem, ja si, mislim sad je malo upala ova tema, ali da ti se zahvalim puno što si došao, da ako ima nešto, nismo pitali, a verovatno ima, ja molim gledalce da nam pošalju, mi svaku, ja zaista registrujem svaku tu poruku, pa ćemo u nekom momentu da pustimo Darku poruku, pa ćemo dobiti... Šta će dobiti... sad uraditi, sad će da pošaljem milijon pitanja. Ne, nećemo pitanja, gluposti, da. Nećemo sad, znaš, da pišemo baš sve, ali hoću kažem, ako smo nešto izostavili, jesmo se stvarno trudili da nešto saznamo iznutra. Ovde mi je bio Nikola Vučić koji nam je pričao o NBA i o stvarima koje možemo samo da nagađamo i ti si eto drugi čovek koji sad potpuno sada iza klupe da. Priča o nekim stvarima koje su jako, jako ovaj, lepe i osetiš deo te neke atmosfere o kojoj mi stvarno možemo samo da nagađamo, a mali broj ljudi kao što si ti zna. Darko, hvala još jednom. Dakle, toliko za 48. podcast. Vidimo se u ponedeljak. Ko je 49? Ne, četvrtak. Potrebiš ko je 49? U četvrtak. Hoćemo da najavljamo nešto sada ili nećemo još? Sutra puštam poruku, ali se nadam da ćemo imati gosta. Da, ako ga budemo imali, to ćemo znati već sutra. Svakako najava ide u četvrtak, da se malo svi da razmišljaju ko je. Darko, veliko hvala. Hvala vama. Bićemo u kontaktu. Dogovoreno. Mi pravimo pripreme, dakle, za evropsko prvenstvo, kada ćemo po svemu sudeći imati neke specijale. Naravno, svi se zagrijamo za ono što nas čeka u septembru, a do ponedeljka toliko nas pa se... Do četvrtka. Ti dođu u ponedeljka. Do četvrtka, da.